Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo je emisija intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je mladi gospodin Stefan Bošnjaković, predsednik nevladine organizacije Svi zajedno. Stefane, hvala ti što si došao u Balkan Info. Hvala tebe što si me pozvao. Stefane, tako mlada, već predsednik, koliko godina imaš? 19, ove godine punim 20. I kaži mi, kako, eto, ti kao neko ko je predstavnik svoje generacije, kako izgleda jedan izlazak mladog čoveka danas? Dakle, u koliko sati se sprema, izlazi i tako dalje? Sve onako, kažemo, prosečno, kako to ide? Prosečno i potpuno katastrofalno. Svaki izlazak počinje još od 6 sati popodne, pogotovo kod devojaka. Njima je bitno da se spreme, ko će šta da obuče, koja garderoba, tu su mama i tata kupili dobre telefone i važno je samo da se fotkaju selfie. I oni se tako fotkaju do 7-8. Muškarci u to isto vreme samo kuckaju poruke s kojom devojkom će da se vide i koga će da povale. Eto, to je današnje društvo u kome živimo. Ja stvarno to ne mogu da trpim, zato sam i došao ovde da pričam o tome. Kao prvo što rade posle tih 6-7 sati, počinje alkoholisanje kući. Počnu onda sa pivom, mešaju rakiju, bukvalno sve vrste alkohola su zastupljene u Srbiji. A pogotovo ove malo jeftinije, jer ipak smo to društvo koje nema mnogo novca. Zatim oni su kući već polupripiti. Nebitno da li su dečaci ili devojke. Šta se još dešava? Odu onda u kafane gde su pića mnogo jeftinija nego u klubovima. A kada odu u kafane? U kafane odu već oko 9 sati, jer se kod nas prije 11 ne izlazi. To je totalna katastrofa. Oni odu u 9 u kafanu, popiju jedno 7-8, ja sam gledao čak primjere i do 10 rakija devojka od 15 godina popije. Onda se tu pusta kosa, stavlja se još mani dekolte, onda merkaju već koga će da gledaju, šta će da rade, počinju snimanje live-ova, oni bombarduju s tim na Instagramu i ti to trebaš da gledaš i šta vidiš? Delikvencija, delikvencija i delikvencija. A svaka delikvencija mora da se reši samo čistom radikalizacijom. Ja druge poteze ne vidim. Oni se tako napiju za te jeftine pare, za nekih 500-600 dinara, oni već imaju, ajde da kažem i da tvrdim, promil alkohola u krvi. Ali to nije najveći problem. Postoji jedan veći problem koji se zove politoksikomanija. Kada oni konzumiraju alkohol i plus mešaju više vrsta narkotika, da bi povećali dejstvo delovanja i narkotika i alkohola. A to rade u kafani ili idu posle kafane negde drugo? Ma svuda, drogiraju se kući, drogiraju se prije kafane, drogiraju se prilaska u klub, drogiraju se u WC u kluba. Znači, pogotovo kod nas, u Srbiji, te racije su toliko male da su nezanemarljive. I šta sad, znači oni su u kafani, imaju jedan promil i šta rade dalje? Koliko sati idu iz kafane? Pola 11, oni su već u klubu. A to su obično oni klubovi koji nikom ne kontrolišu lične karte, koji se oglušuju o svaki zakon, o svaku uredbu zakona, da ne smeju da prodaju alkohol maloletnim licima. Jer samo je novac bitan. Samo je bitno da se zarade pare. Ja ne vidim ništa drugo u ovom našem društvu, samo novac, novac, novac. I sve što ću ja danas reći udari na sve te velike industrije koje proizvode određene proizvode koji utiču na ljudsko društvo. Dobro, znači sad su svi u klubu, uživaju, slušaju muziku ili šta, šta još rade? Nije to uživanje, da su to normalna deca i ja sam rastao u nekom normalnom periodu, ja prvo nigde nisam izlazio kada sam imao 14-15 godina. Ja sam se trudio stalno da budem odličan učenik, da znam više od drugih, razmišljao sam o toj školi, ali sam tad gledao tu delikvenciju moje generacije koja se tako ponašala. I onda ako ne možeš protiv njih, pridružim se.
Onda sam ja krenuo nekim tim putovima da idem, da istražujem i tim istraživanjama svašta sam doživeo u zadnjih 2-3 godine. Oni sad dođu u klub, to je već 10:30, počinje muzika, tu su sad već Mi, Mercedes, Fox, Jala Brat, Buba Corelli. Oni su po meni stvarno ljudi od poštovanja, jer stvarno prave takvu muziku da se zarazi slušajući. Sad oni pominju u svojim tekstovima, pesama svašta, pominju narkotike, alkohol, gola tela, promovišu seks, ali ipak nije to ono najgore. Jer niko od tih pevača koje sam pomenuo i od onih koje nisam pomenuo ne promovišu LGBT populaciju, nigde nisam vidio da neko peva o pederima, nikad nisam vidio da neko peva o nekim monstruoznim ubistvima. Imamo takve slučajeve u Americi. A ovde u Srbiji je ipak situacija malo bolja. Sad oni slušaju muziku, još više se napijaju, dolazi do te akutne intoksikacije, već im je narkotik ušao u centralni nervni sistem, zatim alkohol radi svoje, a ja moram da objasnim nešto jako bitno. Zašto sam uopšte došao da pričam na ovu temu? Ja mnogo koristim Instagram i na svom Insta storiju sam izbacio priču. Sad sam slikao tu neku omladinu, slika bila sa Googla, sa alkoholom na stolu, oni cugaju iz flaše, piju, i ja sam tu stavio onu putaču i rekao policijski čas posle 22 časa za maloletnike i delimična prohibicija također za maloletnike. I stavim onu anketu dane. I javlja mi se jedna drugarica, čije sad ime ne bih spominjao, i sad ću vam pročitati transkript tih nekih poruka. To je čist dokaz o onome što ću pričati posle toga. Ovako, napisala mi je: ali brate, ne kapiraš šta hoću da ti kažem, oni svesno sve to rade, ako već rade svesno, šta koga briga? Da li će da im se sjebe život, kad već njih boli uvo za njihove živote? Zašto bi bilo koga od nas to trebalo da zanima, nek svako radi šta hoće? To su argumenti koji vode u propast. A zašto? Kao prvo, ja sam vodio neka svoja istraživanja, posjetio sam mnogo psihijatara po Srbiji, mi stvarno imamo odlične psihijatre, da bi daju neka svoja stručna mišljenja. Kada dete prerasta u čoveka, taj prelazni period se zove pubertet i adolescencija. U tom periodu dolazi do značajnog suženja svesti, baš zato što se neuroni suviše brzo razvijaju u mozgu, u tom našem centralnom nervnom sistemu. I onda sam taj maloletnik, kako da kažem, adolescent, ima suženje svesti. On ne zna šta je najbolje za njega. A to dokazuje i naš zakon. Znači, ne daje se punoletstvo sa 14-15 godina. Znači, postoji ta određena sekvenca zašto se zakon daje sa 18 godina. Zakon za punoletstvo, naravno. I onda, zašto će sebi da sjebu život? Pa neće sebi sjebati život, zbog njih će ispaštati njihovi roditelji, njihova porodica, njihovi prijatelji, bukvalno jedno celo društvo će ispaštati zbog jedne osobe, koja neće samo sebi da sjebe život. Sjebaće život svima. I zato ne može svako da radi šta hoće. Po našem zakonu, bar što se tiče teorije, ne može svako da radi šta hoće. Što se tiče prakse, čisto bezakonje. E, ja sad tu njoj objašnjavam. Zakon ti odlučuje i daje pravo da radiš šta hoćeš. Kada bi se zakon radikalno izmenio i kada bi se zakon poštovao, ne bi svako mogao da radi šta hoće. Ja stvarno ne znam da li od ove Srbije je potrebno da se napravi Severna Koreja da bi sistem funkcionisao. Dobro, mi smo ipak u Evropi, ali kaži mi, nisi mi završio odgovor na prvo pitanje, dakle, kako dalje teče provod? Dakle, kada se dođe već do te, da kažemo, ekstazne faze, šta ide posle toga? Jel se onda ide kući ili šta se radi? I kad se ide? E, da se ide kući, bilo bi lepo. Onda imamo seks. Seks po parkovima, seks u WC-ima tih klubova, seks u automobilima, u stanovima, znači na svim mestima. To je sve naravno bez zaštite, u pripitom stanju, onda dolazi do neželjenih trudnoća i do prenošenja raznih polno prenosivih bolesti. A to čak i nije ono najgore što se dešava. Sad ti ljudi izlaze pijani, ta deca izlaze pijani iz kafane, kluba, kafića. Sreću se sa nekom drugom ekipom, tu su i stariji, znači stariji kad se napiju, oni su još agresivniji. Alkohol utiče na ceo nervni sistem, na ceo mozak,
I onda se dešavaju tuče, čujemo ovaj ovdje izboden, ovaj izvadio pištolj, nekog ubio. Pa ja pratim stopu kriminaliteta. Ona u Srbiji još od vremena Miloševića se nije smanjila ni malo. Ona samo u porastu ide. 5. oktobrom nismo radili ništa. Sabljom nije se uradilo ništa. To su samo neke priče, mediji plasiraju neku određenu priču koja uopšte nije tačna. Stopa kriminaliteta raste i to je to. E, zato baš hoću da kažem da se sve to dešava posle 11 sati. 90% krivičnih dela se dešavaju noću pod dejstvom alkohola, pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Nebitno da li su to bili ovi legalni, kao što su antipsihotici ili benzodiazepini, ili su to ilegalne droge koje se proizvode u nekim ilegalnim laboratorijama. A kaži mi ovako, dakle, da li ti mladi rade kad dođu kući? Jel oni rade sutradan, ili idu na posao? Rade, njihov posao se zove stondiranje, ceo dan i celu noć. Odvaljivanje od spavanja i onda oni meni plasiraju slike na Instagramu. Ne samo meni, nego celoj toj zajednici koja prati ta Instagram. Kako smo se napili sinoć, kako je bilo ludo, ne zovi mama doktora, pa onda opet slike iz klubova. Tu stoje Heineken i Red Bull. Ima onih koji boli uvo šta će da popije, oni će da popiju neku rakičnu samo da se napiju i opet će da izbacuju sebe kako ovo rade u nekim klubovima na neki treskavac, što je prvo nenormalno. Drugi opet hoće da vidimo njihov statusni nivo, pa izbacuju Moet i Red Bull, Jack Daniels na Insta story. Svaki alkohol je podjednako štetan. Bio on onaj od 200 dinara rakija šljivovica ili bio Moet od 100 evra. Oni kad dođu kući, ne samo ajde da oni legnu da spavaju, bilo bi sve u redu. Tu dolazi do porodičnog nasilja. Evo, imali smo tu nekih situacija, s jedne strane dođe pijan otac, druge pijan sin, i onda se tu tuku i svađaju celu noć, dolazi Marica, vodi jednog, vodi drugog. Znači, bukvalno, kuća umjesto da je postala institucija gdje se okuplja porodica, kuća je postala institucija gdje se okupljaju ludaci koji se biju i koji možda i zajedno nastavljaju da se drogiraju i da se alkoholišu dok ne dođe do one zadnje faze stondiranja. I onda ujutru, znači, a nema oni jutro. Nema to jutro. Kako kad, jutro? Kad se bude oni? Po 4 popodne, pola 5. I šta onda, opet isto ili? Pa zavisi sad koji je dan. Ako je petak na subotu, naravno da je isto. E onda opet te slike na fejsu. Drugi dan za redom, drugu noć za redu, koje večera su u ovom klubu, koje večera su u onom klubu. Ja gledam šta je ovo. Šta smo postali, čovječe, kako je to ljudsko društvo? Kad je novac, seks, alkohol, droga i ispred svega. Znači, ja sam zagovornik teorije da mi bez psihoaktivnih supstanci, da bez alkohola, opet možemo lijepo da se provedemo uz istu tu muziku. Ja protiv muzike nemam ništa i podržavam sve velike pevače. Znači, ja imam svoje favorite kao što je Anastasija Ražnatović, kao što je Maja Berović, Teodora Džeherović, to su ono savršene pevačice. One su nasledile, na primjer, Cecu, Brenu i te starije generacije koje polako idu u, kako da kažem, penziju. A o čemu pevaju one? Pa one opet promovišu taj seks, promovišu drogu, promovišu alkohol. I baš iz tih pesama ta omladina uči takve stvari. Jer njima je mnogo lakše u tom periodu kad imaju to suženje svesti, da rade sve suprotno od onog šta im se kaže. Znači, bukvalno da imaju taj neki svoj buntovnički stav na pogrešan način i onda lakše mi da kažem, aha, ako se oni u pesmi tamo drugiraju, ako oni bacaju pare iz onog automata, ako oni piju Moet, a sad ćemo i mi idemo da pijemo Moet. E, zato, na primjer, nemam rješenja. Ja prvi volim te pesme i ne bi stvarno mogao da ih ukinem. A opet bi samo toj omladini trebalo da se objasni da je to muzika, da se ona tako interpretira, da se tako peva, ali da ne bi trebalo da se sluša ti tekstovi što oni daju. Dobro, bilo je, Miroslav Ilić je lomio čaše od kristala u pesmi, pa to ne znači da treba lomiti sve. Ili kad neko kaže umreću, ubiću se, to su oni stari tekstovi. Narodnjački, to ne znači da to treba uraditi. Drugo vrijeme je bilo, zdravija generacija. Dobro, ali ako, na primjer, neko od tih peva, na primjer, ne znam, da treba da se pije otrov, da li treba da se pije otrov? Ili kaže treba da se, ne znam, ubode u venu, da li to omladina sluša?
Pa naravno da sluša. To je najveći problem. Oni će prije to da poslušaju, lakše im je da budu pokusni kunići njihovih idola, nego da budu normalni ljudi, da lupe rukom o sto, da kažu ja neću više tako da živim, hajde da budem, da se izrazim straight. Hajde da budem normalan, a hajde da skupimo jednu pravu ekipu ljudi i da se zabavljamo lepo, bez alkohola, bez narkotika. E, ja imam svoje društvo. Ali ti možda uživaš bez alkohola? Naravno da mogu. Ja ne pijem alkohol duže vrijeme. Naravno, u nekom vremenu sam pio, u nekim kontinuitetima, ali sam shvatio da posle toga, ne samo ja, nego celo to društvo koje pije alkohol ima te epizode depresivnih napada. Ustaneš ujutru, krevet je majka, što ti nije namestila kreveta. Ne kapiraš da si sad ustao iz tog kreveta. Znači, bukvalno ti se još nisi ni istrezio. Onda ti dođe ovako, staneš, kriv ti je ceo svijet. Kriv mi je onaj Vučić što nemam sad dinara u džepu. Pa da si otišao lepo u 10 dana da spavaš, pa da nađeš neki posao subotom i nedeljom da ustaneš da radiš, ti bi imao novca, ali bi trošio taj novac na neke normalne stvari. Kad bi sve ovo loše bilo zabranjeno, naravno. Ti si, dakle, izlazio po tim klubovima, ti si i radio u nekom od tih klubova. Da, radio sam u jednom mini klubu gde su se pravile žurke, rođendani, tu su se pretežno okupljali maloletnici. I šta si ti sve vidio u tom klubu, s obzirom da kaže da, da je to bio klub u kome su se okupljali maloletnici? Prvo moje pitanje je da li je bilo alkohola? U nenormalno velikim količinama. Maloletnicima? Maloletnicima. Sad, naravno, ja nisam za to mogao da snosim odgovornosti, ja tu nisam glavni i odgovorni. Ja sam tu i moja ekipa bila da tu ne bude nereda. I spasio sam par tako života od alkohola i sa medicinskim stručnjacima sam imao velike probleme gore u bolnici i u hitnoj pomoći, baš zbog tih slučajeva, ali ipak trudili smo se nekako da sve rešimo i par od tih koji su se predozirali alkoholom više ne piju. I to mi je drago, jedan veliki uspeh da su na teži način naučili pameti. Alkohola, dakle, ima u velikim količinama, ali ne samo alkohola, tu ima i raznih vrsta narkotika. Kod maloletnika. Pa mi smo, jednom sam uzao, bilo mi je dosadno jedan dan, izbrojao sam 1400 opušaka od cigareta. Zamislite dok sam ja išao da samo vidim koliko se tu pakica cigareta ispuši od perioda 9 sati do 1 sat. Za 4 sata koncentracija ljudi od možda nekih 100-150 ispuši 1400 cigareta. Ja mislim da je malo mnogo. A šta si još video u tom klubu? Kao prvo, mi smo pozvani tu da budemo obezbeđenje, jer imala jedna bitna stvar, vlasnik kluba nije mogao stalno da bude tu, ta deca su bila bez nadzora roditelja i onda dolazi do situacija, pošto tu nema sad pića da se prodaju za novac, nego lepo svako tu se kupuje u diskontima i onda se sipa u čaše, to je bukvalno bilo klub žurka. I onda dođu tako likovi sa ulice i onda uđu, ta deca ne mogu ništa, to su opet klinci 40-15 godina, oni mogu da se napiju, da se drogiraju, ali ne mogu da naprave neki otpor prema tim delikventima današnjeg društva. Oni dođu, popiju sve, na rođendanima pojedu šta imaju, jednoj devojci su bacili tortu, kupili iz kesa slatkiše i radili su razne stvari, onda sam ja okupio nas desetak. Došli smo tu da radimo, meni pari nisu toliko bile bitne, više sam radio iz tog ubeđenja, da vidim malo izbog proučavanja, da vidim kakve su te žurke, koliko je bitno spasiti današnju omladinu. Moji drugovi, naravno, oni su došli da rade za novac. I onda smo imali situaciju tako da meni pukne film, kad tako jednom su došli do ispred kapije, ja kažem, izvinite, da li ste pozvani, a oni prvo misle, pa jesmo, pa ja izvodim spisak, ime i prezime, i oni kad vide koliko je sati, okrenu se i odu. Na par puta sam mogao da direktnem, par puta lepo kažem. I onda se tu napravio neki red, 7-8 nedelja, tu nije bilo nikakvih problema. I onda smo tako jedan dan, rekao, nema problema toliko dugo, nema potrebe da budemo ovde. Onda smo otišli kod mene kući, da malo posjedimo, pravo da ti kažem, i ta muzika me više udarala u glavu. I oni nisu pustali samo srpsku muziku, nego pustavite, kako ja kažem, treskavce iz Amerike, Pennywise, Metalliku i tako. Čak i to zastupljeno u današnjem društvu, iako je period toga prošlo pre 20 godina.
Zovu mene, kaže, Stefane, dođi ovde, ušli su neki likovi, popiše sve živo ovde, devojka plaču, propastiše rođendan. I mi se vraćamo tako, i ja mu kažem, možeš da ustaneš da napustiš klub, on ustane i pokuša da me udari. Došao s ulice, došao mrtav pijan. E, onda on mene izveo do te situacije da dok ovi mene drže, pošto sam se toliko iznervirao i oni sad njega izvode napolje, ja bukvalno uzimam stolicu i gađam ga stolicom. Preko 10 metara, srećem, ja njega nisam pogodio i posle sam s tim dečkom izmirio, odnos je objasnio mu da ne treba pijan da ulazi tako u klubove do propašćava žurke, ali ja nekad delujem afektivno, jer ne mogu da gledam kako ti maloletnici i sami ti delikventi postupaju prema slabijima od sebe. I onda sam tu video svašta, drugarice se ljube jedna sa drugom, zaključavaju se u WC po 20 minuta, a šta rade, to samo možemo da nagađamo. Znači, tu su 14-15 godina da neko ima homoseksualni odnos između dve devojke, čak i ljubljenje je homoseksualni odnos. To nisam rekao ja, to je rekla medicina. Dobro, tu je, znači, bukvalno to ljubljenje, kako oni kažu, muvanje, na svakoj žurci je bilo, dođu svi slobodni, izađe 10-20 parova iz kluba, ali to ti ne možeš da kontroliš, oni se sutra istreze, ne znaju ni s kim su bili, ni zašto su bili. Imali ti malo gori slučajevi koji, na primjer, nisam jednom vršio kontrolu, taj moj drugi je gledao u telefon, pošto obično smo stajali tu negdje na stranama i gledamo u stolove baš koliko piju. Jer kad im damo da piju pivo, tu već ne mogu toliko da se alkoholišu, potrebno je uneti nevjerojatno velike količine piva da ti dostigneš na 2 promila alkohola u krvi. Ali onda se desio taj jedan dečko koji je popio, ne znam ja koliko, sigurno više od pola litra rakije. Skoro na eks. Ja sam tu izašao na ulicu, pošto tu ima jednosmjerna ulica ovako. I ja tu gledam kako prolaze kola, smorio sam se i samo čuo neku vrisku, dreku. Mali pao, evo ko trese se. Idu mu bale na usta, ja rekao, epi napad, ne znam šta se dešava. Tu skačem ove devojke, znači, znaš koliko je to naše društvo sposobno. Niko nije pomenuo, zovite hitnu pomoć, polite ga vodom, pljesnite ga. Devojke pijane stoje oko njega i vrište. Bukvalno, da nismo došli, dečko bi možda i preminuo. Ja dolazim, nabijam upaljač usta, vadim mu jezik, bukvalno jezik mu je ispod, ne znam od čega, od toliko unosa alkohola i šta je već koristio, nisu htjeli da mi priznaju da su koristili narkotike. I onda smo ga posle smirili, polili vodom, sedeli, on je povraćao po meni, bukvalno ja sam ga držao sve vrijeme, bio s njim, zovem hitnu pomoć, možete li da dođete, dečak se napio, kad oni mene poruci, nemoj da zoveš hitnu pomoć, imat ćemo problema sa policijom, zvaće nam roditelje, a ovi iz hitne pomoći još gori. Kaže, može dovedite ga, vi ga dovedite, a ko će to da plati? Zakon o zdravstvenom osiguranju ne osigurava lečenje od alkohola. E, to je taj problem institucija. Bukvalno, ako nemaš novca, možeš da umreš. Ti imaš jednu jako tužnu priču, jednu tragediju koja se desila tvojoj drugarici. Pa eto, ispričaj nam o čemu se radi, iako javnost je već čula o tome, ali to je zapravo tvoja drugarica. Da, družili smo se i s ponosom mogu da kažem, bilo je to jedno jako dobro i fino dete. I o njoj sam uvek mislio sve najbolje. Dolazila na te iste žurke gde su dolazili drugi, nije konzumirala mnogo alkohola. Ja tad ne znam da je koristila nikakve supstance, stvarno neću da grešim dušu. Ja sam to u tom klubu suzbio u korenu, ali to je tad bio po neki joint marihuane, to. Ali za nju stvarno ne mogu da kažem da je nešto koristila. Podružili smo se lepo, vidimo se ponekad, imali smo jednu zajedničku drugaricu Tamaru, kod nje smo tako odlazili, pričali, zezali se. I ja sam s tom devojkom prekinuo kontakt, jedno godinu dana se nismo čuli. Ja sam imao neke svoje obaveze, svako je otišao svojim putem. I bio sam isto u Beogradu, tu imam stan na ovom Kanarevom brdu i sedim, gledam televizor i javlja mi jedna drugarica, kaže, preminula je Sofija. Ne, ili preminula je Silja. Samo sam stao ovako, se zezaš, šta je ovo, nije 1. april, o čemu pričaš? Kaže, preminula je Sofija Sinanovski. Od čega? Kažem, ne zna se još, izgleda da se predozirala nekim narkoticima na VMA.
ja sam odmah tu došao u Aranđelovac da vidim šta se dešava. Nisam teo nikog da zovem, nikom da stavim na muku. Ipak nisam ja, da se ga zovem, bio toliko dobar sa njom. Nismo bi bili nerazdvojni. I onda njen najbolji drugar Nikola izbacuje status. Nije još sve izgubljeno, sve u Božjim rukama. Tad kad smo saznali da je mrtva, ona još nije bila isključena s aparata. I još je valjda imala šanse da preživi. Te šanse su naravno bile male, kako sam čitao. I ja sam se informisao iz medija, nisam imao nikakvu medicinsku dokumentaciju, da je dobila par moždanih napada i da čak ni stručnjaci sa VMA nisu uspjeli da je spasu. I kako onda da se ponašam? Ćutiš, ne znaš šta da kažeš. Ja nisam iskreno mogao ni na sahranu da odem i ovim putem. Izražavam moje najiskrenije saučešće porodici i prijateljima. Koliko godina je imala Sofija? Ona je bila 2003. godište. To znači da je prošle godine imala 15 godina. To je samo jedan od tih primjera. Dakle, iako je preminula, ona je uspjela nekome da spasi život. Da, uspjela je jako humano od njene porodice. Majka sa troje dece je dobila srce. Sofino. Da, i sve dok to srce živi, živeć je naša drugarica. Njeno srce kuca. Da, to je, dakle, transplantacija koja je urađena jednoj majici troje dece i ona je, kažemo, spašena, zahvaljujući, eto, toj tragediji, nažalost. Nažalost, to je tragediji. Kaži mi, kako vi to prihvatate? Dakle, da li su se ti ljudi koji su bili oko nje, da li si ti video te ljude, ali znaš ko je bio oko nje kad je ona to uradila sebi? Ne znam stvarno ni gde su bili, ni ko je bio oko nje. Vjerojatno ušla u neke te krugove ljudi koje su na kraju koštale života. Jel se ona družila sa starijima? Ne bih znao ni odgovor na to pitanje. Ja sam znao njeno društvo koje je bilo njenih godina, koje su stvarno njima imam sve najbolje, da kažem. Imala jednog drugara, to je bio jedan Dobrosav, Nikola, Tamara, to su stvarno sve dobra deca iz tog kraja, ja sam proveo s njima jedno duže vrijeme. A sad da li su to bili neki stariji likovi, da li se ona s njima vidjela, to stvarno ne znam, jer kažem, godinu dana prije toga izašao sam iz nekog kontakta sa njom i ne mogu o tome pričati. Zato što smo vidjeli smo neke slike, dakle, i te tragično preminule devojke i celog tog, da kažemo, cijele te generacije, nekako se čini da oni ubrzavaju svoje odrastanje, ako pogledamo kako se oblače i tako dalje, koliko šminke stavljaju. Da li misliš da je to dobro, da na neki način sa 15 godina da oni budu kao neko ko ima 25? Da li treba ubrzavati to odrastanje ili treba što duže ostati dete? Ni ti sa 25 godina ne izgledaju tako kao što sad izgledaju deca sa 15. To je toliko strašno. Kao prvo sad od ove 2-3 godine, kako je počela reklamiranje tih jakih marki sa strane muzičke industrije, počela je jedna totalno nova moda. A to je Armani, Versace, Dolce & Gabbana, Giuseppe Zanotti, Balmain, Balenciaga. A kako ja izgovaram taj imen, tako prepoznajemo pesme i imenice u pesmama koje se već pominju. I sad možemo doći do jako dobrog zaključka da se tako gleda samo ko ima novca, ko nema. Ali opet ni industriji nije lako da tu napravi neki preokret, ali opet i tako nešto se dešava. Evo sad imate fake stvari da kupite za 2000 sve najbolje marke koje postoje na svetu. Sad više ne možeš da znaš ko šta nosi, da li je original, da li nije, ali ja hoću da kažem da sve to nije bitno. Nije bitna ni majica od 100 eura, ni ona majica od 1000 eura, ni ona majica od 10 eura, a bitno je šta nosiš ispod majice. Na to mislim, kakvi su ti ideali, kakvom se etikom vodiš, koji si put u životu odabrao, kakav si čovjek, da li si nekad nekom pomogao, stvarno je nebitno. A oni te ljude koji se loše oblače baš odbacuju, to su ružne reči, oni prljavi, smrdljivi, štrokavi, to su strašne stvari. A pogotovo mjesto gdje se to dešava su škole.
posle ove tragedije koja je zadesila porodicu i naravno prijatelje te devojčice u Aranđelovcu, ljudi su počeli da se okupljaju i da prave nekakve spiskove dilera i da na neki način apeluju na policiju da to reši. Šta se tu desilo sve? Jel ima nekog rezultata? Samo jedna reč. Ništa. E, a kako se, kako, ovaj, znači, ispada da se zna ko to radi? Kako se ne zna? Svuda se sve zna, ovo je vreme, telekomunikacija, društvenih mreža, svi sve znaju. Ali opet, novac je jako bitan i jedan od prvih tumora našeg društva, a to su veze koje opet podstiču korupciju i kriminal. I o tome bih hteo da kažem par reči. Pa reci, evo, kako država da se bori protiv tih stvari? Ova država nikako. Ali opet, i oni su na vlasti samo 7 godina, ja mogu da ih iskritikujem što su im bile preče neki internacionalni odnosi, dobri odnosi sa ambasadorima, sa predsjednicima njihovih država, ta spoljna politika, sve u svemu. Tom omladinom i decom se niko ne bavi. Tim kriminalom se opet niko ne bavi. I onda se dešava to da sam najveći narkodiler u Aranđelovcu ja. Mislim, smešne stvari, stvarno. I ispadne tako, povežu par ljudi koji nemaju veze s pričom, samo da se distanciraju od onih koji stvarno rade takve stvari. A ko je to rekao da si ti najveći narkodiler u Aranđelovcu? Ja sam se sad malo pregrubo izrazio, ali i o meni su pričali svašta. Aj, narkoman, aj, sigurno diluje drogu, gledaj s kim se druži, gledaj ovo, gledaj ono. Kaže, malo ljudi, pa ja sam, nikad nisam konzumirao nikakav narkotik u životu. I zbog toga sam par testova radio na narkotike. Jednostavno da ja imam dokaz za sve institucije da mene stanju daleko od toga. E, sad, to ti je samo jedna hajka da se opet samo pomere ta neka zvučna imena i da se dovedu neka imena koje nemaju veze s vezom. Pomenuo si neke kancere u našem društvu, pa na šta misliš? Ja volim da kažem, ako je naša država jedan sistem organa, to jest jedno ljudsko telo, mi imamo tumore i to metastaze. Na svim nivoima, u svim gradovima, u svakom čoveku. Ima par glavnih tumora, jedan od njih je veza, a svaki vid veze, sad ću to da objasnim, ja ću sad da napravim neki problem, ja ću da zovem tatu, a tata će da okrene 2-3 broja, op, ja nisam krivično odgovoran, pojeo vuk magarca. A neki mučenik koji će napraviti možda neko manje delo, će da ode tamo da bude torturisan u policijskoj stanici, jer da se razumemo, ako odete u policiju bez advokata, ste niko i ništa. Mogu da te biju, mogu da ti rade šta hoće. Oni su uvek u pravu, razumeš, ti nikad nisi u pravu. To je veliki problem. I sad, kad bi se zakon napravio tako, da dete predsjednika države i dete nekog radnika koji radi za minimalac, budu svesni, jedan i drugi, jedna i druga osoba, da ako naprave neko krivično delo, da će odgovarati potpuno isto za to krivično delo, da nema nikakve protekcije bio ti sin predsjednika države ili bio sin nekog običnog čoveka. To je prvo što mora da se uradi, da se ukine svaki vid korupcije i kriminala. Kriminal je baš teško ukinuti, ali korupcije pogotovo. A znamo da je svaka veza vid korupcije, jer svaka veza opet nečim zaslužena. A šta to opet ima? Povratne usluge, novac. Sve se vrti oko tog novca. Sad kad bi za sve institucije svi bili isti, nešto bi uradili. Evo, gledam prije neki dan, jedna žena gotovo da umre, oni neće da je prijeme u bolnicu. Evo, u tom zdravstvenom sistemu se pravi klackalica. U Kragujevcu, nije ona za Kragujevac, ona je za Aranđelovac, u Aranđelovcu, a ne, ona je za Kragujevac. I tako prebacuju, na kraju je kriv centar za socijalni rad. Gde odeš i kažu ti, a ne, to je kriva bolnica. To je, znači, a neko ko ima vezu, nije otišao u Aranđelovac, na primjer u bolnicu, nego odmah završio na VMA. Šta, znači, nečiji životi su vredniji od drugih. Svi smo jednaki samo
u toj nekoj teoriji koja je toliko smešna da bi to neko dete sa 13-14 godina koja može da razmišlja i ole normalno videlo. Pomenuo si na početku našeg razgovora, kao sve bi to bilo okej, vezano za omladinu, da postoji policijski čas. Kakav policijski čas ti predlažeš? Pa to je delimičan policijski čas, jer znamo nekad u komunizmu i u tim periodima postoje policijski čas gde ne smeš da izađeš ne samo ti kao maloletnik, nego bilo koja osoba, posle ne znam da li je 10, 11, 12 sati, policajac koji te vide na ulici ima pravo da izvadi pištolj da puca u tebe. Ja sam takve informacije dobio na internetu, naravno, a internet nije baš toliko verodostojan, ali sve u svemu opet... Kako bi ti to uredio? Ja bi uredio samo policijski čas za maloletnike. Ti posle 22 časa nema šta da tražiš na ulici, jer opet sam malo prije pričao o stopi kriminaliteta koja je u porastu i 90% tih kriminalnih dela se dešava posle 11 sati u ponoć. Znači, policijski čas od 10 do 6 ujutru nema šta da tražiš na ulici, samo hitni slučajevi ako moraš u bolnicu i to opet postoje službe koje će da kontrolišu. A smeju s roditeljima da idu posle 10? Maloletnici nemaju šta da traže napolju, ni s roditeljima, ni s bilo kim drugim. Dan je dug od 6 ujutru do 10 uveče, do pola 10, koliko ima časova. Ja mislim i previše za sve aktivnosti koje mogu da se odrade za taj dan. Znači, moraju na spavanje da idu. Pa sad niko njih ne treba da spavaju, jer moraju da budu u kućnim uslovima. Evo, on može da izađe s majkom, neki nasilnik će da dođe negde s ulice, neki nakon, pa će njega i majku da isprebija, da siluje, da opljačka. I onda taj roditelj je bukvalno niko i ništa u toj priči. Nema moć da odbrani svoje dete, pogotovo ako je osoba slabijeg pola, to je žena. Pa dobro, ima toga već u nekim zemljama, čak i bliskim, u Sloveniji isto ima to, da je posle 10 maloletnici ne mogu, ali sami da izađu. To je zakon nepotpuno i svaka im čast za to. Kako bi ti rešio, dakle, te situacije gde imamo te dilere, kako bi ti s njima radio? Ja prvo da vam kažem jedna stvar jako bitna, šta je demokratija koju smo tražili? Još od vremena kad su rušili Miloševića pa od danas. Tražili su demokratiju, tražili su liberalizam, dobili su sve to i evo gde smo stigli. To ti je ta priča da je po zakonu Republike Srbije, i to krivično zakoniku, zabranjeno proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. A ako kod tebe nađu 0,3 neke te supstance, to onda može da bude kao za ličnu upotrebu i ti nećeš krivično odgovarati. Znači, bukvalno, ne smeš da prodaješ drogu, a smeš da se drogiraš. Ti sem ako ne završiš u psihijatrijskoj ustanovi, tamo gde se leče sa antilepticima, antipsihoticima, benzodiazepinima, tebi niko ne sme da vadi test na narkotike. To je tvoja privatnost. Pa kakva je to privatnost ako je zabranjeno prodaja i proizvodnja tih droga, a smeš da se drogiraš? Znači, demokratiju treba ukinuti. Zapadne sile promovišu tu demokratiju, to je samo promocije uništanje jednog naroda. Mi, kao narod koji smo imali slavne careve, kraljeve, slavne vojvode i vojskovođe, na kraju dolazimo u jedan period gde sve više naučnika beže iz ove države, a ostaju oni koji ili nisu dovoljno sposobni, ili su ovde napravili neki krug u kom deluju, i eto, to je ta demokratija koju su tražili. Konkretno, kazne za dilere, koje bi bile po tebi? Ako te uhvate sa drogom kod sebe, nebitno da li ti imao 0,1 ili koliko god, s tom prvo mora da razgovara psihijatar. Oni mora da vide da li si ti psihički zdrav kad si ti uzeo da ideš da truješ nečije dete. Ja prvi jesam za radikalne i za strože kazne. Pa onda se tu dobije neka zatvorska kazna, sad ne znamo koliko oni već predviđaju od 2 do 20 godina, da li je organizovani kriminal, da li nije, to nije toliko ni bitno. Bitnije je to da samo po sebi taj prvi put ne bi bio mnogo strog, jer ljudi greše. Evo, na primjer, kakav je zakon u Somaliji, premijer Australije je molio i kumio da se njegovi državljani koji su tamo osuđeni na smrt, možda si čuo, ako pratiš Al Jazeera, i ambasador se povukao iz Somalije samo zato što su osudili 3-4 australijska državljanina na smrtnu kaznu zato što su im našli narkotike. Ja se vodim tom teorijom da svako može jednom da pogreši.
Hajde da izlečimo tu osobu, da ne budemo ni pregubi prema njom, da vidimo dokle je ušla uopšte u taj sistem prodaje narkotika. Danas je čak i opasno pričati o tome. Niko ne zna šta će da ti se desi kad izađeš odavde ili od bilo gde. E sad, prvi put, znači neka blaža kazna, opomena, ali da budu svesni da je drugi put kazna drakonska. Koja je to drakonska kazna? Pa kazna zakona od najmanje, znači najmanje da te osude na 20 godina robije. Jer opet ne može tu, ne može se spriječiti dilovanje droge dok se ne bude spriječila proizvodnja. To su stvari koje su dijalektički povezane i deluju jedna sa drugom. Ti ćeš da ih pošalješ, on doći će neki novi, znači ne sprečava se samo tako što ćeš ti da ih stacioniraš u te zatvore. Prvo, naši zatvori su katastrofalni, ali o tome ću isto posle. Nego treba te ljude lečiti. Hajde da im nađeš neki normalan posao. Prodaj narkotika jeste unosan biznis, tu se uzima velike pare, ali eto vidite, možete otrovati nečije dete, da nekog nosite na duši. Ali opet, ti ljudi su sociopate, oni nemaju znake žaljenja, ne pokazuju kajanje nikakvo. A kako bi rešavao sa proizvođačima? Naprimjer, sad uhapsiš tamo neke koji, zatekneš ih u proizvodnji, u toku procesa proizvodnje, šta bi s njima radio? Kakve bi kazne oni dobijali? Znači, oni su sigurno svesni šta proizvode. Znaju da ne proizvode Toblerone, nego proizvode narkotike. Pa ne znam, isto kazne od 20-30 godina zatvora, s time da nema veze, to su proizvodili tamo. Oni zato da budu kažnjeni. Ali ajde kad odu u zatvor, pošto istraživao sam i te neke zatvorske teme, u zatvoru te više ne biju stražari i drugi zatvornici te maltretiraju, ubijate samo do sada. Hajde da te ljude odškoluje, ako su sposobni da proizvode drogu, oni tako isto mogu da rade u farmaceutskoj industriji. U zatvoru da ih školuješ da postanu farmaceuti, pa jednog dana i kad izađu, možda da se uvede i neki nivo pomilovanja posle 10-15 godina, ako se već vidi da su se resocijalizovali, i onda da se vrate na ulice pa da se opet kontrolišu. Znači, nije sad sve samo ubiti čoveka jer staviti ga na doživotnu robiju, jer to neće da zastraši njih. Nego to će da zastraši baš one dobre ljude koje nikad ništa ne bi uradili. To je obrnuto proporcionalno. A kako bi rešavao ove neke situacije? Dakle, evo sad, na primjer, roditelji tvoje drugarice, šta misliš, da li bi oni bili zadovoljni da taj ko je prodao njoj to ili je poklonio, šta god, da on dobije zatvor i da dobije posle pomilovanje? Njima ništa ne može da vrati njihovo dete i uopšte ne znam koja bi kazna bila za to. Evo, ja ne znam, neću da ispadnem ja psihopata, ali koja kazna za to, ne mogu da odgovorim. Jer to se računa kao neovlašćena prodaja i promet narkotika, a nigde se tu ne stavlja da su to smrtne posledice. Ja bar nisam video. Vi imate saobraćajne udese sa smrtnim posledicama, ali prodavanje droge sa smrtnim posledicama, to stvarno nisam video. To bi trebalo odgovora za ubistvo. Opet, tu moram da objasnim da u tom periodu organi se tek razvijaju. 14-15 godina, bubrezi su slabi, još uvijek nisu navikli ni jetra, pankreas, da izlučuju te velike količine psihoaktivnih supstanci. Mozak još nije razvijen. Znači, bukvalno, za te odrasle ne možeš da im zabranješ da se drugiraju. Znači, teško je suzbiti narkotike. Ali, ajde, ja kažem bar ovu djecu da spasem ako i kako moguće. Nego što su oni sami zaraženi time da mogu da se drogiraju, da je njima tako lepo, a znaš zašto? Zato što ja sam mislio tako, svi oni misle da su besmrtni, mi letimo, ne može ništa da nam se desi. Ljudi, aman, shvatite, pa život je jedan, živiš ga sad i ovde, kada umriješ više se ne možeš vratiti. To je kraj priče. Kad bi to shvatili, ja mislim da bi bilo mnogo lakše. A ne, njima sad ne valja život, krivi mi je Vučić, krivi mi je predsednik opštine za neke svoje postupke. Ljudi, krivi ste sami sebi. Predsednik naše opštine Bojan Radović je jedan divan čovjek, na primjer. Ja sam apolitičan, mene politika ne zanima, ali ja bi njega stavio da bude predsednik još 20 godina, znači dao bi mu doživotan mandat. Zato što je on svakog pomogao, svakog je hteo da sasluša i stvarno čovjek koji je dorastao za tu funkciju. Ali
ipak ne možeš ti da od njega praviš krivca. I on je okružen nekim lošim ljudima, ne rade svi svoj posao kako treba. Ali nađi prvo krivca u sebi. Jedan filozof je rekao, prvo menjamo sebe, pa posle idemo da promenimo svijet. Ne može taj revolucionar da puši, da pije, da se drogira, a da ide da promoviše radikalnu politiku i menjanje svijeta na bolje. Zar nije to kontradiktorno, potpuno konfuzno? Pa dobro, neke stvari se menjaju. Evo, usvojen je takozvani Tijanin zakon. Ubice dobijaju, ubice dece dobijaju doživotne robije. Institut. Kako bi ti to rešavao? Dakle, ako bi neko ubijao decu, da li misliš da je doživotna robija dovoljna kazna? Ja mislim da jeste, da je doživotna robija dovoljna kazna. Sad moje mišljenje se kosi sa mnogim kriminolozima kao što je Zlatko Nikolić, on kaže da je 40 godina zatvora sasvim okej, da nisu zakoni loši. Opet, smrtna kazna nije neko rješenje. Ajde da pratimo primjer Rusije, da pratimo primjer crnog delfina. Baš ću ispričati jednu zanimljivu priču. Gledali smo tu emisiju u Nacionalnoj geografiji o crnom delfinu. Ja, moja sestra, bile su tu par drugarice i drugova, nebitno. I sad oni gledaju kako te ljude psihički maltretiraju. Jer ti ljudi u sobi nemaju... Samo objasni gledaocima šta je crni delfin. Crni delfin je jedan od najmonstruoznijih zatvora u celoj Rusiji. I on je u takvom sistemu da su svi zatvorenici tamo za najteža krivična dela osuđeni i da se tamo torturišu 24 časa dneva. Oni imaju jednu prostoriju koja je potpuno bela. Pa tamo je još jedna prostorija, imaju dva vrata. Dvoje vrata i sad tu imaju jedan krevetić, plus da li imaju stolicu, sto, WC šolja i to im je sve. I onda tu sede 22 sata. Imaju 2 sata šetnje. Ali šetnje, znači onih ruke ovako iza leđa kako vode specijalci i za svaku njihovu riječ oni mogu da im kažu da gospodine, da gospodine. Znači koja je to psihička tortura? I onda ih vode da se šetaju, ali ne. Jednom kad si osuđen u crnom delfinu, tu ti je kraj, nikada više nećeš vidjeti svjetlost belog dana. Šetaš u kavezu i to ne smiješ da prestaješ da šetaš. 2 sata moraš konstantno da šetaš. A ne ovdje, šta se desilo, čitam u novinama, ubica male Tijane Jurić, Dragan Đurić, ima isto nekog drugara u sobi koji je također ubica, on donose im hranu u sobu, imaju šetnju u 2 sata, gledaju televizor, igraju Sony PlayStation, sve o državnom trošku, a tako ne žive beskućnici koji nikom ništa nisu radili. Ja mislim da je stvarno te stvari su bespotrebne, jeste da do sada ubija u tom zatvoru, ali za te izvršitelje najtežih kazna je stvarno potrebna tortura 24 sata dnevno. Moja sestra je počela tu da kuka kao što maltretiraju ove ljude, gdje je tu zakon ljudskim pravima. Še malo bre, kakva ljudska prava, taj monstrum, taj, kako da ga nazovem, idiot, je silo dve devojčice obljubio i odsekao im glave. Znači, a kako ih muče? Šta im radi? To ti je to mučenje, znaš da se tvoje oči naviknu na bjelinu da gledaju 24 sata dnevno. Da li si u kavezu 2 sata ili 22 sata u toj sobi ti si pod bjelinom. Nemaš slova da pročitaš, nemaš da gledaš televizor, mislim da čak i jedu jednom dnevno. Rusija je to isključila sva ljudska prava. I svaka čast, oni su dovoljno moćna država da niko ne može da im diktira šta će da rade. I ti zatvorenici stvarno doživljavaju najgore moguće mučenje. Oni su sami svedočili, ti izvršioci najtežih krivičnih dela. Da ništa gore ne postoji i 95% njih bi tražilo smrt. Pa najlakše sad monstruoznog ubicu, pedofila i silozavatelja ubiti sa najhumanijim metodama kao što je onaj koktel, serum, injekcija, ti ga vežeš za taj sto, staviš mu to u venu, uđe u krvotok i on je završio svoje za 2 minuta, nije se namučio, bukvalno je humano ubijen i ti si njega spasao od izdržavanja njegove kazne zatvora. Oni stvarno, znači nisam nikakav psihopat, ali oni trebaju da budu mučeni. Oni su te psihopate koji su napravili ta dela. Život male Tijane i Jurić niko ne može da vrati. A taj monstrum i manijak sad tamo u zatvoru uživa. A ne vežem, on zna da će to životno biti u tom zatvoru, ali on će opet da nađe način da u njemu uživa. Jer mi smo ljudska bića koja su naučila tokom perioda da se prilagođavaju na sve uslove. Kako je bila procedura kod nas? Kako bi ti u ovoj proceduru, ako neko ko je osuđen, dakle pravosnažno za tako neko teško delo,
Kako bi to mučenje bilo? Kaže, 24 sata bi bilo mučen. Šta? A uveo bi crni delfin. Da se razumemo, samo za izvršioce najtežih teškika. Šetaš u kavezu 2 sata, zatvore se u 4 zida, bez knjige, bez televizora, tabelina da te ubija. Oni ne mogu dugo da žive, oni žive 3-4 godine posle toga. To ubija. Ali to je dovoljno mučenje, znači oni obole od raznih oblika kancera i jednostavno izgube svoj život u najtežim mukama. I sad neki borac za ljudska prava će kaže, a ne, to nije dobro, to nije humano. A oni su bili humani u pičku materinu što su ubili nečije dete. Evo imamo zakon u također u Somaliji, u tako tim državama koji imaju te radikalne zakone. Ti kada si osuđen na smrtnu kaznu, imaš da se žališ Vrhovnom sudu, ako ti on odbije, mogu roditelji ubijenog osobe da ti oproste i da dobiješ doživotnu robiju. I šta se dešava, većine tim roditelja oprašta. Samo da bi se što više mučili, jer znaju neće zatvor izaći nikad. Takav nuklearni rat ili neka velika katastrofa gde bi vladalo bezakonje, gde bi si pobegli zatvora, ne postoji, to je horror film. Tako da bi uveo crni delfin. Ali, evo, čak i ovaj zakon koji je usvojen za počinitelje najtežih krivičnih dela protiv dece, osuđuju neke organizacije. Evo, na primer, ne znam, LDP je rekao da je to pogrešno, da je to kao dehumano i tako dalje. Dakle, samo to što dobije doživot. A šta je humano? Da izađu posle 40 godina, znači on ako sad ima 20, izaći će sa 60, opet čovjek u polupunoj snazi. Dobro, oni izlazi ranije, dosta njih izađe ranije. Dobiju neko posle 2/3 dobijaju uslovni otpust. Zato što nam je pravosuđe u katastrofalnom stanju. I onda odjednom imamo taj LDP koji će da se bori za ljudska prava ljudima koji su spriječili nečiji život. Si samo dao Bog što ih niko nije izglasao, što nemaju nikakvu moć, jer da su nam oni na vlasti, ko zna šta bi nam bilo. Kakve reforme pravosuđa bi ti uveo? Kao prvo, da se ukine ta policijsko-pravosudna klackalica, koja se dešava kao u zdravstvu, samo još gore. Mi imamo jedan jako nezanimljiv sistem, apelacioni sud. Znate da imate prvo suđenje u osnovnom ili višem sudu, suditi se u prvom stepenu. I onda imaš da se žališ u apelaciji, to ti je prvi stepen apelacije ili ti drugostepena presuda. Oni obično, da se ne zameraju sa kolegama iz osnovnog ili višeg suda, samo odbiju to od advokata ili branioca. I obično ta presuda se usvoji, ali šta ti, onda imaš za ta najteža krivična dela i drugi stepen apelacije. Koji opet sude kolege u apelaciji, u drugom stepenu, koji se vidje svaki dan, opet može da dođe do zloupotrebe službenog položaja, do dogovaranja. Znači, ja mislim da treba da se uvede suđenje u trećem stepenu na najvišoj sudskoj instanci. To jest da treći stepen sudi Vrhovni kasacioni sud. Oni su se ogradili, oni bukvalno ne rade ništa. Oni mogu da ukidaju zakone i da rade tako neke gluposti, a ono glavno ne rade. To su predlagali i neki opozicionalni lideri, nešto slično kao što je bivši član pokreta Dveri, Srđan Nogo, advokat i razni drugi naučnici. Stvarno bi trebalo da se taj treći stepen presudi na Vrhovnom kasacionom sudu. I zato sad mnogo ljudi u Srbiji se odlučuje da potraži pravdu u Evropskom sudu pravde u Strasburgu, a Strasburg nekako 90% slučaja presudi protiv Srbije, tako da protiv tog nema žalbe. Mi smo baš imali jedan slučaj, moj bliski prijatelj je pobedio državu, izvukao je svoju pravdu na Evropskom sudu pravde i čovjek se 19 godina borio za tu pravdu. Znate vi koliko je to dug period? Suđenje ne bi trebalo toliko da traje. I onda imamo tu klackalicu kad nekog ubicu oslobode. Osnovni sud kaže kriva je apelacija. A apelacija naravno, ne, mi smo nepogrešivi, mi smo viša sudska instanca od vas. A onda kad mediji, novinari, kad razne inspekcije upru u oči predsjednika tog osnovnog suda ili višeg, a ne, nismo mi krivi, zašto bi mi bili krivi, pa kriva je odbrana što je bila suviše dobra i vi tužioče ste krivi što niste dobro spremili napad, niste spremili dokaze.
A onda, tužioče, ti si kriv. Ja kriv, sačuvaj Bože, pa policija kriva, inspektori, oni su spremali te dokaze, oni su vršili uviđaj. I onda se desi klackalica u kojoj niko nije kriv, jer niko u ovoj državi neće da kaže, hej, ja sam kriv, preuzimam odgovornost, hajde da gledamo da bude bolje. Samo sueta i veliki strah od gubitka posla, onda bi se izgubili ličnu egzistenciju i zato se to dešava. Znači, ove zakone nije uvela Srpska napredna stranka. Ove zakone je uveo neko prije njih. Postoji dosta zakona koje su ostale još od DOS-a. Od pokojnog Đinđića, Koštunice i Tadića koji nas je dok usurio načisto. Privatizovali sve živo po Srbiji, pa im je sad Vučić lopov. Zatim, treba jednostavno uvesti radikalne zakone, treba uvesti neka specijalna tužilaštva, neke specijalne odrede policije. I to sve samo u cilju da se spase naša budućnost, a naša budućnost su naša deca. A ti ne možeš nekog nakomana koji ima sad 40-50 godina, šta ti s njim da radiš? On ako je to radio do sad, radit će dokle živi, tu je kraj priče, samo ako bude osuđen. Znači da se totalno, kako se pobeđuje tumor. Bukvalno se te metastaze, to je već skoro i nemoguće, ali one se kidaju, bukvalno lekovima, operacijama, tumori se vade iz organizma. E tako bi trebalo iz ljudskog društva da se vade. Ja sam zagovornik teorije destrukcije. Možda ste čuli za Armagedonovu teoriju i crno sunce. U to užem smislu znači doći će crno sunce, veliko uništenje će uništiti celu planetu Zemlju i s tog uništenja nastaće novi početak. Gledano u širem smislu, ovdje treba da se uništi čitav sistem, da se donese, da se iz toga rodi nov sistem koji će nešto da vredi i koji će se poštovati, gdje će svi da budu ravnopravni. To je to Armagedonova teorija u tom širem smislu, to je već neki filozofski aspekti. Da li misliš da postoje neke metode i za te starije, pošto si rekao kao oni će sve jedno to da rade, ali ne bi trebalo ni od njih dići ruke. Šta misliš o onim metodama koje su nam bile poznate kao Peranovićeve metode? Dakle, gde se takvi ljudi odvode u neke, kažemo, u neke manastire ili tako negde. Pa i bio lopata. Tako nešto, dakle. Šta misliš o takvim merama? To je totalno pogrešno, jednostavno. Moramo da razdvojimo pravosuđe i medicinu. Znači, ako se narkoman proglasi neuračunjivim, da je stalno pod psihoaktivnim substancama, da stalno imate neke abstinencijalne sindrome, to je krize, da stalno krizira, pravosuđe s njim nema ništa. Lepo treba da se odvede na lečenje. A sad mi znamo, dođeš u specijalnu zatvorsku bolnicu, nebitno od tvoje kazne, možeš da ostaneš 2 dana, možeš da ostaneš do kraja života. Jednostavno da se naprave neke institucije i da se ove postojeće prilagode lečenju tih ljudi. Ja se ne znam koliko je moguće, napratim sad tu tematiku, koliko je moguće skidanje sa heroina, pošto je to jedna od najprljavijih i najopasnijih narkotika, ali opet mislim da ti ljudi trebaju da imaju neki normalan život. Ne treba naravno od njih dići ruke, ali gledajući tako da ne možemo da pomognemo svima, kao što niko ne može da pomogne svima, daj da spasemo budućnost. A oni nisu naša budućnost. Treba ih odvoditi na rehabilitaciju, na lečenje, ali ne vredi, to je već ušlo u krv, opet će tamo da dobijaju narkotike na bazi medikamenata, oni će se i tamo drogirati, njima će i tamo da bude lepo. Koliko lekova postoji koji zamenjuju ilegalne droge. Ali mnogi počinju, kao što smo već, nažalost, konstatovali rano da ulaze u te vode, i ovo sam propustio da te pitam na početku, kad si rekao da si bio u tom klubu gde su bili maloletni, kako izgledaju male mature? Dakle, male mature koje su nekada bile maltene dečije, da kažemo, manifestacije ili šta već, druženja sa učiteljicom i sa bivšim nastavnicima i tako dalje. Kako sad to izgleda? Je li to sad neko opijanje ili šta je to? Čak i u moje vrijeme to je bilo normalno. A to je pri nekih 5-6 godina. Do 7. A sad je to haos. Po novom zakonu oni su pravili neke probleme, to je bilo u restoranima, pa su sad premestili u školu kako imali bolju kontrolu. U školi se ne dešava nikakva mala matura. Znamo da je alkohol zabranjen,
Sad oni ga unose, ja sam vidio tu, izađu napolje, popiju, pa se vrate unutra pa kao piju sokić. Matura se dešava na ulicama grada. Opet, posle nekih kasnih časova od 11-12, da policijski čas postoji, to je bilo potpuno nemoguće. I onda idu u klubove i tamo u stvari imaju malu maturu. Da, mala matura je manifestacija koja se slavi zbog škole van škole. A kako je na ekskurzijama? Šta se tamo dešava? Da li tamo ima nekih, kažemo isto, devijantnih ponašanja? Tamo ima devijacija do devijacije do devijacije. To je strašno, oni će da odmah pobegnu u grad, sad u koju oblast budu došli, da li Novi Sad, oni će da odu u grad, tamo da se napiju, da se izdrogiraju, da počnu da stondiraju, da se rade, opet je sve isto, doći će u sobu i šta se onda dešavaju. Oni plus imaju taj sužen nivo svesti i rasuđivanja, još kad se pri tome dodaju politoksikomanija, narkotici, alkohol, onda dolazi do seksualnih odnosa bez zaštite. I onda te devojke ostaju trudne. Imali smo onaj slučaj kad je preko, ne znam koliko, 13-14 devojčica ostalo trudno na ekskurziji u osnovnoj školi. I onda tu gledaš šta da radiš, da li da se to dete rodi, da li da se ne rodi. To su pitanja kojima se bave razne organizacije. Ja sam iskreno protiv abortusa. Dešava se sve to, pomenuo si da se dešavaju i takozvane segregacije u školama po o tome koliko ko ima novca da kupuje tu garderobu koje se pominju u pesmama. To samo što i dešava. Da li bi ti uveo, na primjer, školske uniforme kao obavezu? Pa da svi izgledaju isto. Pa bi tom dečaku i devojčice kome tata radi za 20.000 skinuo tu neku majicu Made in China, što ništa nije sramota da se razumemo, pa bi to isto i devojčici kojem tata drži neku veliku firmu skinuo taj Balmain, pa bi im stavio i jednom i drugom haljenicu Made in Zabela. Zato što bi se takve uniforme pravile u zatvoru. I eto odmah posla za zatvorenike da se ne ubijaju od dosade. E onda kad bi svi nosili Made in Zabela ili Made in Cape Dom Niš, svi bi bili jednaki. Nema Balmaina, brato. Šta još ne valja u obrazovnom sistemu? Ti si pominjao dosta tih stvari, ali šta bi ti promenio konkretno? Ja znam da je znanje potrebno za reforme ogromne. Ali ja bar mogu nešto da sugerišem, jer ovo što se dešava kod škola je stvarno strašno. Svaka škola u Republici Srbiji, da li osnovna, da li srednja, mi imamo negde oko 540.000 osnovnih i 240.000 srednjih učenika, učenika srednjih škola. I sad se tu dešavaju situacije da se kod škola svi skupljaju, sem oni koji bi trebalo da idu u školu. Lepo od svake, ne može škola da dobije licencu da radi dok ne ispuni sve zakonsko-bezbednostne mere, a ja mislim da u svakoj škole treba da se napravi internat. Lepo, uzet ću sad na primjer jedan uzorak, jedan školski kompleks. Bilo gde u Srbiji, nebitno, gde imamo u jednom dvorištu, to više nije ni dvorište, 4-5 škola. A tu se skupi jedna osnovna, pa imamo 2-3 srednje od različitih sistema, da li je to tehnička, ekonomska, pravna. I onda se lepo stavi ograda od 3 metra oko cele škole. A nemamo mi pare za ograde, imali ste pare da date 1.000.000 evra za Notre Dame dok nam se deca leče sa SMS porukama, a nemate pare da zaštite decu od loših utica iz spodnog sveta. I lepo kada se naprave te ograde, eto opet novih radnih mesta za one policajce koji bi odgovorno radili svoj posao. Imaš u dve smene, stojiš, svaka škola ima svoj ulaz. I jedan poseban ulaz za učenike. Da se odmah razumemo, nema parkinga. Automobili nemaju šta da traže u školskoj zoni. Vratit ću se na jedan slučaj da je jedan mali majmunčin u Aranđelovcu od 14 godina prolazi u našem školskom kompleksu autićem koji nema registarske tablice. To nije bilo na servisu, ko zna da li rade kočnice i on kličina sa 14 godina da zna lepo da ukoči. I tu prolazi dečica od 8-9 godina kojima su roditelji poslali u školu da nešto nauče. I šta će se desiti jednog dana? On će da zakoči, kola će da prokliza i ubiće nečije dete. Zato što oko škole postoji jedan policajac, a i on više nije tu nego što jeste. A pozadina svega i otac tog dečaka je policajac. Bivši. Ja zato kažem, tata će da pozove 2-3 broje, sve će se sredi. Pa ne može to tako kako su tamo po Mađarskoj, Rumuniji i ostalim zemljama. Postoje specijalni tužioci koji čak mogu da skinu i vlade i države.
I onda niko ne bi imao smelosti da traži neku vezu kad zna da ga tamo negdje čeka taj tužilac koji je za sve i svašta i koji je bukvalno sve moguće u toj državi. Postoje takvi sistemi. Znači, prođeš taj prvi kordon, lepo policajcu daš legitimnu karticu, ti si učenik te škole, izvoli u školu. I sad neki meni kažu, isto sam pričao sa njima, ne, to je kao uskraćivanje protivpravno lišavanje slobode. Ne, kao prvo u osnovnoj školi, deca poslata od strane roditelja. Njima su roditelji pravni zastupnici i oni ih kontrolišu. Nemoj šta traže van škole dok se škola ne završi. A ovi iz srednjih škola ti možeš da prođeš oba kordona obezbeđenja. Ti izađi, ali ti ćeš biti poslat na resocijalizaciju. Ne postoji drugo rješenje. Ti uđeš, tamo ti zapiše ime prezime, onda na početku škole, dobar dan, ja sam ta i ta, dajte mi vaš mobilni telefon, a već postoje te neke mere ometanja signala koje postoje u zatvoru i lepo ne može telefon da ti odlači pažnju. I onda se ne bi dešavali neki slučajevi koji su se dešavali ranije. Ne može, i to onda bi mogli da se spriječi neki slučajevi prije nego što bi nastali. A šta mislite da je policajac bio na ulazu one škole gdje ona majmunčina isprebijala učenicu? Znači ovim putem opet javno čestitam toj dvojici dečaka koji su ga pretukli i stvarno bi s mojom organizacijom teo da im ponudim besplatnu pravnu pomoć ako oni nisu u stanju da je plate, pošto ne znam da se dobila po službenoj dužnosti, pošto onaj majmun Obradović rekao da će da ih tuži, zašto su se lepo i pretukli nasilnika. Ej, ti udaraš na nečiju devojku, na nečiju sestru, na nečiju ćerku, na ravnopravnu članicu ovog društva slabijeg pola. I to profesor, onaj koji treba da bude pedagog. Ja ne kažem, možda je to dete uradilo nešto loše, s tim treba da se priča, opet da se pošalje neku resocijalizaciju, zašto postoje psiholozi, psihijatri, pedagozi, a ne, ti ćeš nekog da poučeš za kosu da budeš neki sileđija. A šta rade učenici svojim učiteljima? I to smo imali prilike da vidimo i takve snimke gde šikaniraju učitelje, ne znam, otimaju mu dnevnik, pa se dobacuju dnevnikom, neće da mu vrate, onda, ne znam, stolicu mu uzimaju i tako dalje. Pa u mom sistemu ti učenici ne bi postali. Ti možeš jednom da nabaviš neki problem, ali oni ne bi pravili taj problem jer ti već znaš gore u toj učionici, ti ćeš njemu da oduzmeš stolicu. To se obak meri kao nasilje. To je nešto nenormalno i to je nasilje. A ti znaš da te dole čeka policajac koji stoji tu na jednom jedinom ulazku u škole 24 sata. To je ne baš 24, ali u dve smene po 8 sati kako škola traje. Od 8 ujutru do 8 uveče. I taj policajac je koga da dođe, on će da zove svoje kolege da te privedu. Ti nećeš biti, to neće ostati na tome. I prvo ne bi gledali takve snimke, jer samim ti mobilni telefoni tu ne bi postojali. Ti bi, dečaci i devojčice, bili isto slati na rehabilitaciju. Ja ne kažem, možda je ta devojka napravila neki problem. Ali svakako s njom treba da se priča, ne treba neko da upotrebljava tu silu. Šta smo mi država nasilnika ovdje? Ako oni jesu, ja nisam i ne prihvatam to. Nekad je bila ta mera dozvoljena u školama, to da učitelj može da ošamari učenika. Nisu odgovarali za to. To je kršenje ljudskih prava, to je udaranje na slabijeg to. U svakom slučaju, dakle, ti bi sve to uveo, a već si mi pomenuo, dakle, svoj stav, ali možda ga onako i bolje obrazložiš o LGBT populaciji. O LGBT populaciji mislim sve najgore. Svako LGBT djelovanje je bolest. Da se odmah razumemo, heteroseksualni odnos je normalan, homoseksualni odnos nije normalan. Što još od postanka sveta se zna. Ali opet i to postoji hiljadama godina nazad. Neki Grci su bili zapisani, filozofi su zapisivali da su neki njihovi prijatelji bili gejevi, da su bili skloni tim odnosima, da su čak i neki imperatori bili LGBT, kako sad novo kažu. Ja mislim da bi oni isto trebali da se leče i da ne pričaju samo nije to bolest, to je potreba. Kakva potreba? Potreba za devijancijom na tom nivou da bukvalno hoće u naš obrazovni taj dualni sistem da uvedu LGBT knjige, pa su se posle roditelji pobunili, šta će to tu, pa su se digli na ulice i oni izbace iz upotrebe. Znači, to je bukvalno ubacivanje te literature sa leđa.
Ali opet postoji neki roditelj koji možda razmišlja kao ja, pa otvori da prista šta muči dete. Aha, to je to, žalit ćemo se Ustavnom sudu, tužit ćemo ministarstvo prosvete, ići ćemo do Strasbura, ali to će se skine i tako su i uradili, to se skinulo stvarno. To je zabranjeno u školi. Ali to sve opet sila sa zapada promovišu uništenje srpskog naroda pomoću LGBT populacije. Samo da nas bude što manje. Mi smo već izgubili veliki procenat svog stanovništva u zadnja dva velika rata, i dva balkanska i dva svjetska. Gde god je bio rat, Srbin je uzimao pušku u ruke i išao da ratuje. Da se razumemo, Srbi su heroji, uvek su bili dobri ljudi, dobri domaćini. U ovo zadnje vrijeme ja uopšte više nisam svestan da živim u Srbiji. Kad gledam kakva je Srbija bila nekad i kakva je Srbija sad. Ali, vezano za LGBT, moram i ovo da te pitam. Izašao je, ne znam, crtani film za decu, gde se venčavaju dvojice muškaraca. Onda imali smo one slikovnice u Hrvatskoj, pa sad imamo, evo, u Francuskoj ukidanje, dakle, majke i oca, nego roditelj jedan, roditelj dva. Šta misliš o tome? A ja mislim da su Francuzi najveće zlo po Srbiju. Moram prvo da pomenem da su bili protiv nas kada se priznavalo Kosovo. Glasali su za Kosovo kada je trebalo da uđe u Interpol, u UNESCO. Svaki put su nas zabili nož u leđa i onda šta se dešava? Vidim tu, ima preko 50 dece koja se leče preko SMS porukama. Njima će nekih 30-40 hiljada eura spasiti život. A milion eura je otišlo tamo gde se nalazi već milijarda eura za obnovu jedne građevine. Ljudi, morate da shvatite, to su zidine. To nije ljudski život. Ljudsko srce nema cenu. Ja mislim da je taj novac pogrešno usmeren. Za tu decu nema para iz rezervnih fondova, imamo para da se čepimo Americi. Ja mogu da pohvalim šta je dobro u vlasti, mogu da iskritikujem šta je loše. To i trebamo da radimo sve u svemu. I onda ti roditelji jedan, roditelji dva, to je samo strašno. Kako ti detetu da objasniš da si mu... Ko mi je tata? Tata ti je sin onaj s većom bradom. Smešno. Ja sam imala ona fora od kursađa od pre 100 godina, nisam ja žena tvog oca, ja sam čika Ljubiša. A kad je bio požar u Hilandaru, da su Francuzi dali milion evra nama? Sve nisam obavešten o tome, ali ne verujem. Ili kad su uništavane svetinje na Kosovo i Metohiji. A oni su to podržavali, znam da je ova zastava Kosova visila u katedrali Notre Dame. Posle su to ovi novinari iskoristili da opet blate tu svetinju Notre Dame, stigla i Božja kazna, ovo ono. Ljudi, nije nama Notre Dame kriv. To je jedna prelepa građevina i Pariz je jedan prelepi grad. Ali njihova politika je, politika gospodina Macrona je stvarno nevjerojatno loša po Srbiju. Dobro, imamo mi spomenik zahvalnosti Francuskoj ovde u Beogradu. A zašto? Pa piše tamo, volimo Francusku kao što ona voli nas. Sad, da li je to, i kućine. Da li je to tačno, možda je ta rečenica i dvosmislena. Ko zna? Ironično, to je upotrebno sarkazam. Mi volimo njih kao što oni ne vole nas. E sad, u školama na zapadu imaš i toalete gde već piše za srednji pol, dakle za oni koji se tako ne izjašnjavaju. Takođe, u nekim zapadnim državama je uvedeno, čak i kada vadiš lični dokument, da možeš da se ne opredeliš kog si pola i da ti to piše, da si neopredeljen po polu. Da, čak i na suđenju, kada oni pitaju kog ste pola, advokat ti odmah kaže ne morate da odgovorite na to pitanje. Znači, bukvalno je to ušlo do te mere da ne znaš više da li si muško ili žensko, pa šta si? I malo je par primjera ovih transvestita koji se oblače u žensko-muške kombinacije, to su stvarno neke akrepi, spodobe. Ma kakav bre, WC za srednji pol, to je WC za zloupotrebe, znači tu može da uđe na muškarac i na žena da ima unutra seksualni odnos. U sred nekog javnog instituta. Gde je to već u Holandiji, oni su najveći zagovornici LGBT populacije na svetu. Da li si primetio, dakle, u tvojoj generaciji da ima dosta muškaraca koji su, kako se kaže, feminizirani? Da, ima.
Ali ja nekima to uzimam za zlo, femizirano se ponašaju, feminizirano žive i opet daju loš primjer ljudskom društvu. Eno ga na jedan feminiziran ima 10 devojaka. Bravo sine, ti si bolji od mene, pa ti možeš da staviš kosicu na levo ili na desno, ti si uradio svoj posao. Imao sam priliku da mi jedan takav drugar, kako da kažem, skinuo bivšu devojku, ona me prevarila sa njim. Pa nema, možeš ti da budeš feminiziran do sutra, svaka tebi čast. Jesi ti razmišljao da probaš tako možda, pa bi možda imao više devojaka? Meni uopšte nije bitno broje devojaka koju ću imati, ja da budem isfeminiziran, nikad u životu, pa onda sve ovo što bi ja pričao bi palo u vodu. Kakav radikalizam, a da budem roditelj jedan i roditelj dva. Nikakav feminizam. Kratka frizura i to je to. Kako bi rešio, na primjer, evo, sad na primjer, na tvom telefonu možda ukucaš neki od onih sajtova sa pornografijom i da gledaš pornografiju bez ograničenja. Kako bi to regulisao? I koliko mladi, da kažemo, konzumiraju tu pornografiju? 24/7. Ja tako uzmem, ja imam neke mlađe drugare od sebe, tu su neki rođaci i sve to, i onda ja njima lepo uzmem telefon, oni ne znaju da pišu istoriju deca, i onda tu nađemo one nazive, ne znaju da ukucaju sad nepoznati sajt Pornhub, pa da tu stvarno ima i raznih zabrana i svega, taj sajt je, na primjer, na neki način i dobar, ali oni ulaze u neke sajtove gde mogu da se gledaju svakakve stvari i bukvalno pojave koje će ih naučiti da rade loše stvari. Naprimjer, na tom Pornhubu ti dok ne ukucaš sam da želiš da gledaš neki homoseksualni odnos, to ti nikad neće izaći tamo. To sam baš čitao u nekom, isto je bio neki časopis koji je pisao o tom sajtu i da to je svaka čast. Znači tamo dok to sam ne budeš želeo da ukucaš, nećeš videti. Opet jeste, pornografija uništava naše društvo, pogotovo tu omladinu, oni tamo vide neke nenormalne stvari, onda misle da je to normalno i to hoće da rade, sad je ona sa dve devojke, on je faca, sad ću ja da nađem neke dve, ili tu se prave razne orgije, grupnjaci, kako sad po modernom kažu, gangbangovi, znači bukvalno sve stvari koje su nenormalne. Postoji jedan heteroseksualni odnos, jedna devojka, jedan muškarac iz ljubavi. Ja tako to vidim. Znači iz ljubavi, mora da bude iz ljubavi. Mora sve, pa po prirodi da bude iz ljubavi. Ja mislim da smo svi mi nastali iz neke ljubavi, a taj seks iz potrebe je nepotreban. Rekao si da imaš Instagram, imaš, pretpostavljam, i Facebook. Da, imam Facebook, ali ga ne koristim toliko. Koliko inače te društvene mreže mogu da pomognu ili da odmognu? Koja je njihova uloga po tebi? Samo da odmognu, da odvuču pažnju. Nekad su se deca upoznavala tako u školi, pa vidiš sad ono tamo devojčicu u parku, vidio si je sad, ko zna da ćeš nekada je vidiš. Ne možeš ti da je pitaš za broj telefona, to je bilo glupo, a sad priđe, kako si upisana na Insta, imaš privatni. Mi su jednom pitali, ja kažem, šta je privatni? Znači, bukvalno sam toliko otišao u avu da uopšte ne znam te najnovije trendove. Da, svako ima Instagram, svako ima Facebook, oni se nađu, dopisuju tamo, bukvalno ta satanizacija ljudskog društva na tom nivou, da jedan dečak piše sa 10 drugih devojčica i to sad mnogo više ima varanja u samim brakovima i vezama. Znači, društvene mreže i bukvalno ovi mobilni telefoni su upropastili mnogo brakova, mnogo su deca ostavila bez roditelja. Znači, ja sam za korišćenje društvenih mreža i ja ih sam koristim. Ne mogu sad, neko će da kaže, ovaj priča protiv društvenih mreža i sam ih koristi. Ja ih koristim, ali na nekom normalnom nivou. Ali šalješ ti neke svoje slike, kao što šalju, ne znam, devojke šalju slike obnažene, muškarci šalju svoje gole slike i tako. Ja šaljem slike samo kada sam obučen i sve slike koje šaljem izbacujem na Instagram, one su potpuno pravno i formalno regulativne. Nikad nisam imao neku, kako oni to kažu, vole da kažu, hot sliku, niti me to i zanimalo. Pa šta je muškarac se slika bez majice, to je normalno, ti si na bazenu bez majice. Ali te slikove u brusovima i gaćicama, toga sam se nagledao, bukvalno jedan moj drug imao kolekciju u telefonu i vidim koje devojke, vidim, poznajem ih, na ulici mi deluje normalno, a one to pošalju u nekom, zaljube se, misle da to neće da ispliva i čim se ta veza rastavi, ceo grad i cela ta oblast će imati njene slike. I to je nezaustavljivo, ti to ne možeš da rešiš.
Ali možeš da to ne šalješ. A možeš i pozvao bi sve da ne šalju takve slike, ali džaba njima pričati dok se tu ne vede. Opet neki zakon koji će to reši, jer... Tražili ste demokratiju, demokratija na delu samo uništava, znači ovdje samo radikalizacija mora da se desi da bi to moglo da se sankcioniše. Aha, on ima hod slike, ajde sad policija, odsek sa visokotehnološki kriminal, pa ti lepo vidiš, identifikuješ devojku, a onda da priča sa psihijatrom. Opet to po meni nije normalno, to je neka vrsta bolesti. Jeste šta su oni sad uradili u inostranstvu, ne znam da li u Srbiji zakon takav, kako da kažem, prostitucija, što se moderno kaže, starletizam ili starlete, one nisu dozvoljene. Znači, seks za novac je zabranjen. Ali ako uzmeš kameru i taj seks snimiš, to je pornografija i to je već dozvoljeno. Oni prave konfuzne zakone da operu ruke od sebe kada se nešto loše desi i kada ih bukvalno svi napadnu zašto se omladina upropašćava, a opet tu stoje velike multinacionalne kompanije i sve one koji promovišu to za novac. A kako bi ti regulisao prostituciju? Da li bi je legalizovao ili bi je drakonski kažnjavao? Drakonski kažnjavanje. Kakva legalizacija? Pa to je, ona danas spava sa 10 muškaraca. Možda ni ona jedna nije kriva. Makrovi su mnogo opasni. Oni su u stanju da ih ubijaju, bacaju u reke samo da im niko ne nađe trag. I onda ona mora danas da izvrši 10 do 12 polnih odnosa, koji će se plaćati od 20 do 50 eura, pa će taj novac da dela sa svojim makrom. Te devojke ne treba kažnjavati. Nego lepo sagledati situaciju, pa da vidimo da možemo da ih rehabilitujemo, da ih vratimo u normalno ljudsko društvo, da se otvore nova radna mesta, da se prava radna mesta koja bi nešto značila, a ne ova radna mesta što država subvencioniše strane investitore da posluju s gubitkom. Nego prava radna mesta u državnim institucijama, nema veze, ti si bila to što si bila, ostavi svoj prošlost za sebe. A taj makro koji je podvodio, ideš u kaznu, ideš da izdržavaš zatvor. Ideš u zabavu da praviš uniforme za decu, da bi njihova ravnopravnost u školi bila ista. To je ta priča. Sistem je povezan. A kako bi rešio problem koji mi imamo u zemlji sa navijačima? Kaže, eto, ne može da se ode sa porodicom na utakmice zato što ima toliko nasilja, ima tuča, ima bacanja bakli, ne gleda se koga će to da pogodi i zato su nam i stadioni manje više prazni. Pa, jednostavno, problem koji je jako teško rešiv, jer vođe tih navijačkih organizacija su u sprezi sa nekim u vlasti, opet se tu dešavaju veze i tako da ti ne možeš da razbiješ taj sistem. Mi imamo, ne znam, čini mi se 5000 i nešto žandarma. Znate vi koliko je to malo na desetine hiljada navijača, koliko ih ima u Srbiji? Ja sam gledao, oni bukvalo ne prezaju od ničeg, bila utakmica da li Crvena zvezda Partizan i sad kordon žandarmerije i ovde oni skaču sa bakljama, sa kajšima, udaraju, znači bukvalno njima ni policija nije sveta, jednostavno ne može ništa da ih zaustavi. Ipak ne možeš ti da staviš 10-15 hiljada ljudi u zatvor. To je takođe nemoguće. Ne znam, jer mislim da bi to moglo da se reši tako što bi se na neko vreme zabranila fudbalske utakmice. Ali opet to nije dobro za državu, oni razmišljaju sve što je dobro za njihov sistem. Zašto postoje fudbalski stadioni? Ne samo u Srbiji, u celom svetu. Zašto postoje narkomanija? Zašto postoje alkohol i kocka? Pa kad bi ljudima sve oduzeo, ništa im ne bi ostalo i onda bi počeli normalno da razmišljaju. Aha, ovaj sistem ne valja. Pa bi izašli na ulice, pa bi se ne bi desio 5. oktobar. Nego je nešto mnogo, mnogo gori veće. Fudbalski stadioni su bukvalno drže ljude van ulica. Oni su zbijali proteste, oni su tamo, da tamo iskale svoj bes, neka se bili s policijom, neka rade šta hoću, jer sve rade sem gledanja te utakmice. Koga još zanima fudbal na fudbalskoj utakmici. Znam da gostali su kod vas od neke vođe navijača i stvarno pričaju pametne stvari, ali i oni sami kao vođe nemaju kontrolu nad tim velikim masama. Oni su bukvalno u tom stanju stondiranja, bukvalno i svoje vođe će da udare i neće da gledaju, da li će da ga ubiju. Tu su sad podaljene. Sad imamo to da navijači Partizana ratuju jedni s drugima. I bukvalno rat je u, kako da se izrazim, belumomnium in omnes. Rat sviju sa svima. Bukvalno
svi se sa svima biju, svi sa svima svađaju, a svi su sa svima u nekim kombinacijama. E, pomenuo si rat, gde je rat, tu imamo i vojske. Šta misliš o inicijativi o vraćanju obaveznog služenja vojnog roka? Pa ja bih vratio obavezno služenje vojnog roka, ali svi mi Srbi moramo shvatiti. Mi nemamo nikakav problem iza naše granice. Bitka na Košarima je bila jednom, znači sad velike sile opet neće dozvoliti rat. Rat na našim prostorima se nije skorije dešavao. Oni rade tamo na Iranu, Iraku, evo sad prijete nuklearnim ratom, Izraelu, ali kod nas rata nema, mi moramo da shvatimo da smo mi sami sebi protivnici i da se naši protivnici nalaze unutar države. Jer znamo lepo i mene, majka učila kad sam bio mali, policija ti sine služi za suzbijanje kriminala u državi, za štićenje od unutrašnjih neprijatelja, a vojska od spoljnih. Ne, mi niše, više nemamo te spoljne neprijatelje, samo unutrašnje. Treba vratiti vojni rok, ali ga opet sistematizovati tako da ti vojnici mogu da izađu kao u nekom vidu policije i opet da se idu na ulice. Znači, bukvalno, sada se vratim opet na priču tih klubova. Mi kad neko služi vojni rok, pa se oni još malo specijalizuju. I sad nijedan vlasnik te trafike, tog kluba, bilo gde gde se prodaje alkohol. Oni prvo znaju da su tu drakonske kazne. Od 100.000 do 1.000.000 dinara, pa kazne zatvora prekršeno bi se odgovaralo. Nego znaju još nešto. Aha, pa što bi ja sad tu decu pustio u klub da ja zaradim neke pare? Ja to nisam ludo uradim, u ovom sistemu danas da, jer to niko ne kontroliše. A on zna već da je 10 sati, u 11.15 će početi racije po celom gradu. Znači idu kordone policije, tih vojnih odeljenja, mi vojsku trebamo da uključimo u rad u državi, jer mi neprijatelje spolje nemamo. Da uključimo i onda kad lepo počne racija, pretresanje, svaki taj maloletnik bi bio sankcionisan. Prvo ne bi mogu tu da uđe, jer nije lute vlasnik kluba po tim uslovima da odmah ode prekršao da izdržava 90 dana kazne zatvora. Samo zato što je pustio neku bez lične karte. Opet tu bi moralo da se ukine svaki vid korupcije i veza. Nemaš, isto odgovaraš i ako si čovjek koji ima dinar u džepu i ako ima milion. A kako bi ti rešio problem Kosova? Ja moram da kažem da Kosovo je deo srpskog naroda, deo srpske teritorije. I Kosovo nikad ne može biti van Srbije. Kosovo može biti samo oteto. Tako da ne, niko ne priznaje Kosovo. Za nas su to samo administrativna linija, za njih je granica. Na neki način bismo Kosovo već izgubili. Ja baš slušam pre neki dan šta priča onaj Ramuš Haradina i Kosovo je njihovo, imao intervju sa Milovirom Arićem. I on u tom intervju postade Isus Hrist. Nije kriv za ništa, nije ništa uradio, a bio proglašen za jednog od najvećih ratnih zločinaca dole. Njegovo ime se stavljalo pored imena Hašim Tačija i ovog teroriste Adema Jašarija. Dobro, i kako bi ti rešio sa to? Ali u isto vreme kažeš i da je izgubljeno, a sad kažeš da ne može da bude. Ne može da bude izgubljeno. Može samo na neko vreme da bude oteto. I kako da se vrati to što je oteto? Nikako. Jednostavno, ne može da se vrati. Zato što, kad bi pustili lepo, to je više nemoguće. Ja nisam za rat, ali opet ako Albanci dole traže rat, idemo rat jedan na jedan. Kao što je, mi čak ni 90-ih nismo imali rat jedan na jedan. Nego na toj istoj strani učestvuju visoki oficiri legije stranaca iz Francuske, kojima mi dajemo donacije, da uče kosovske teroriste iz OVK i albansku vojsku da što bolje koriste te haubice, minobacače i šta su već sve imali oružje. Znači, mi ratujemo protiv NATO-a, protiv albanske redovne vojske, protiv OVK. Srbi ratuju sami, Srbi niko nije pomogao. Imali smo dobrovoljice iz Rusije, ali nikakva zvanična vojska nije stigla. Srbi su se borili, vojska na Kosovu nije izgubila ni te 99. ni 2000. Znači, srpska vojska nije izgubila. To su heroji. Nama je izgubila politika, zato se vojska povukla. Jednostavno mislim da bi pošten rat jedan na jedan, pa ajde, idemo kao fejaka kad se tuče s nekim, izgubiš, pobedio si, pa ako izgubimo Kosovo, izgubili smo.
Ali ne možeš, ti ćeš sada napadneš dole Kosovo, bit će ti uvedene sankcije sa svih strana, živećete kao, ne znam sad ti da se živo za vrijeme Miloševića, koliko si već godina imao, kad se red za hleb i mlijeko čekao po 2 sata. Pa nije se čekao po 2 sata, čekao se i po 2 dana. Eto, ja sam to pogrešio. To je ali se nije ni dočekao, da. U svakom slučaju, ja mislim da nema... Tu, eto ti, na primjer, pošto si rekao za vojsku, dakle, da li misliš da je nama potrebno da imamo jaku vojsku? Nama je potrebno da imamo nuklearno oružje. Jer ona država koja ima nuklearno oružje ima neku moć, a ti sad bez nuklearnog oružja u 21. veku si niko je ništa. Ali oni opet prave sad, samo najmoćnije oružane snage države mogu da imaju nuklearno oružje, a sad ove manje države ne. I sad imamo taj problem Irak, Iran, Izrael, Amerika preti ratom, pošto prati malo te geopolitičke odnose, onda bukvalno da mi imamo oružje kao što ima Kim Jong-un, to je jedna mala Severna Korejcijna država koja je kao Srbija, ne znam koja je tačna površina. Ali njoj niko ne diktira status, nijedna Amerika nije luda da je napravi, kad će onaj tamo gospodin Kim Jong-un da pobaca 150-200 onih nuklearnih bombi i da razruši Ameriku. A planeta Zemlja nije kao Jupiter. Mi jednostavno nemamo resurse da bi nuklearno ratovali. Posle par nuklearnih udara mislim da bi se radioaktivirala cela planeta, sve bi bilo kontaminirano i to bi bio kraj čovečanstva. Znači, bukvalno jedan od mogućih krajeva čovečanstva je nuklearni rat. Da se vratim sad na temu, Kosovo ne može biti vraćeno. Šta god Srbija uradila, mi, da se razumemo, nemamo nikakve saveznike. Mi smo uvek saveznike imali na papiru. U ratu se uvek ispostavljalo drugačije. To je onaj razmak teorije i prakse o kojoj ja pričam. Mi bi sad napali dole Kosovo, ušli bi, srpska vojska je sposobna, mi imamo sokolove, imamo žandarmeri, imamo saj, to su stvarno 63. specijalnu brigadu, ako nisam pogrešio. Imamo, znači, bukvalno jaku vojsku, imamo heroje i specijalce. A opet, šta se dešava dole na Kosovu, Rosu privodi Marka Đurića, tuku ih sve kundacima u glavu i onda Ramuš Haradinaj kaže, a to nije trebalo tako da se desi, on je znao da je trebalo da dođe sutradan. Znači, odmah znamo da dole na Kosovu mi nemamo nikakve svoje institucije. Iako ta naša velika i moćna vojska krene, mi nećemo samo dobiti taj uzvratni napad od Albanije. Doživjet će on bombardovanje kod 99. Ja sam dete tog bombardovanja, ja sam tad bio u stomaku. Opet će da baca na nas one zabranjene kasetne bombe sa osiromašenim uranijumom. Znači, bukvalno, bacali su na nas ono što je zabranjeno Ženevskom konvencijom. I šta ćemo sa tim? Pa jednostavno, ja tu sa svojih 20 godina nepunih ne vidim nikakvog rješenja, jer ne vidim nikakvog rješenja ni ovi što su završavali mnoge fakultete i što su sad na pozicijama, a kamo li ja. Ne možemo vojno ništa da uradimo, to politika i to sistem mekog pregovaranja je pokušan, znači s tim mekim pregovaranjem i lobiranjem ništa nismo uspjeli da uradimo, tvrdo pregovaranjem je opet značilo neke prijetnje za rat. Ja mislim da smo, to je jedna šahovska tabla gdje Srbija koji god potez povuče povešće ovaj kraljicu i kralj će biti materijan u sljedećem potezu. Naša Srbija je mala i ne može s tim da se bogi. Kako, šta kaže taj Ramuš Haradinaj? Mi nemamo spoljnu politiku, šta Amerika kaže, mi ćemo da prihvatimo njihove stavove. Što znači da ih brani najveća vojna sila na svetu. Kaži mi ovako, pošto vidim da pratiš, koliko mladi ljudi generalno prate politiku? Jel prate? Ne. Mlade ljude ne interesuje politika, a da ih interesuje. A zašto mene interesuje politika? Ja sad ću daći jedan primjer. Ja ne koristim narkotike. Ja ne pijem. Ja ne izlazim. I meni ne ostaje ništa drugo nego da pratim emisije na Balkan Info, da pratim Ćirilicu, da pratim sva ta mesta gde se okupljaju profesori, doktori, ljudi od nekog značaja, integriteta za ovu državu. Ja slušam šta oni pričaju, pa onda nađem neko svoje mišljenje. Moj najbliži saradnik, generalni sekretar Stefan Milivojević, također prati geopolitičke odnose, on je stručnjak za geopolitiku. I onda dođe on kod mene, ja kod njega, po 2-3 sata mi pričamo o tome, gledamo zajedno te emisije i opet gledamo šta može u našoj državi da se promeni. A ja i on sada idemo da pijemo, da se drogiramo, da smo stalno u stondiranju. Kad bi imali vremena da mislimo o toj politici? Nikad.
A da li pričaš tako devojkama o, o politici? Šta one kažu? Pa, izbjegavaju da se dopisuju sa mnom, pa nisam ja zanimljiv, nisam ja cool. Ja ih sad ne zovem na linije kokaina, ne zovem ih na neki alkohol, zovem ih, da ih zovem na neku normalnu priču, niko neće ja doći. Zato što je toliko ljudsko društvo propalo da je to nevjerovatno, pogotovo ovdje u Srbiji. A jel može da se nađe normalna devojka? Eto ti, na primjer, koji, koji zastupaš te neke vrednosti, jel možeš ti da nađeš pravu devojku? Znaš što ja volim da kažem? Uzaludno zavirivanje ispod kamena jeste napredak. Možeš da tražiš, da tražiš, da tražiš. Naći će se jedna u hiljadu. I možda negde postoji. Ali 99% slučaja, ono mnogo pominjem u cifru 90, ali sve je u 90 promila, je nemoguće naći. Da nađeš neku koja ne pije, koja ne puši, koja se drogira. Dobro, ja sam zagovornik da jednostavno cigarete ne mogu da se zabrane. Evo, ja sam prvi pušač. To je ono što ću priznati o sebi, to svi koji se druže sa mnom znaju. Ali meni da je neko tad zabranio sa 15-16 godina, da su tu bili gore sankcije, možda ni ja ne bi pušio. Ali jednostavno, u ovom trenutku, mislim da je taj problem cigareta nemoguće zabraniti. Oni sad pričaju nešto biće zabranjeno pušenje po kafićima, pušenje na ulici od 2017. 18. 19. i to ode u nedogled. A opet zato što velike industrije kao što su Japan Tobacco ili ostali, zarađuju ogromne količine novca. E znate vi, bavim se i ekonomijom pomalo, e znate vi koliko ima zaradena trafika na paklici cigareta? Od 5 do 7 dinara. Znači, najveće pare uzimaju države na akcize koje stavljaju na cigarete i sami učesnici u proizvodnji, to jest vlasnici tih velikih kompanija. E sad, rekao si mi kao preko 90% devojaka da nisu takve, kakvu ti devojku tražiš? Kakvu bi ti izabrao za sebe? Ne znam, da ima jasna moralna načela, da je izašla iz tog puberteta, da je postala zrela devojka i da može da razmišlja o nečemu normalno. Znači, bukvalno da ja mogu s njom da odgledam emisiju doktora Dragana Petrovića, koja traje 4 sata i da mi tu emisiju komentarišemo, a ne da ona moj telefon skloni tamo kad ja zaspim, pusti parove, pusti zadrugu. Meni takva devojka ne treba. A jel treba da bude domaćica ili ili da, da mora da ide po restoranima? Moraš ti da ideš po restoranima da bi, da bi ja? Pa lepo je izaći, lepo je otići na sastanke razne, lepo je otići da pojedeš, da vidiš nečiju drugu kuhinju. Znači, ne samo da jedeš u svojoj kući, ali naravno treba da bude domaćica da spremi, da pospremi, da opegla. Ja sve sam radim, ja sam sebi, ja živim sam, sam sebi perem stvari, znači bukvalno sam sam za sebe domaćica, da se izrazim malo tako. I stvarno mislim da su domaćice potrebne, a kada se već napravi dete, pa ajde nekako da uzmemo neku kućnu pomoćnicu, zavisi koliko ima mogućnosti, daj da pomogne mama u ono, jer majka malog deteta ne može sve sama da uradi. To je više nego jasno. Ali sve u svemu, da, žena treba da bude domaćica. Mnogi muškarci idu u teretane i tamo ne biraju način na koji će doći do mišića. Ti nisi baš kao od stene odvaljen, ali da li misliš da je dobro to što klinci uzimaju, ne znam, uzimaju steroide, uzimaju svašta ne pitajući za cenu? Ni zdravstvenu, ni finansijsku. Pa pazi, postoje neke određene substance koje nisu steroidi. Kao, na primjer, što su neki, na primjer, surut kao u prahu i tako nešto što se pije da ti vrati snagu posle treninga. E sad, imamo primjer jednog Kolemana koji je najveći bodybuilder na svetu, koji se puca steroidima. Ljudi, na šta ono liči? Ono, ona se liči samo na čovjeka, liči na čudovište. E sad, danas je ti je lakše da se ubodeš sa iglom i opet ti tako ništa nećeš postići. U prvih mjesec dana našeg treninga, naše tijelo doživljava najveći napor i naši mišići se razvijaju. E sad sva ta omladina misli, joj, kako su mi se mišići razvili za mjesec dana, ajde sljedeći mjesec pa sljedeći treninga ću što više, što jače, onda dobija razne upale, ali šta vidi? Kada tijelo dobije određenu konstituciju svojih mišića,
što mora isto da podrži telesna konstitucija i skeleta, mišići prestaju da rastu i prestaju da se razvijaju. Jaoj, pa onda uzme one metre, mere, ne, to nije dovoljno. I onda, eno ga na internetu, neki Niksa Zizu, koji promoviše neke normalne supstance, ja se ne znam šta je to tačno, pošto ne pratim. I sad oni počnu to da konzumiraju, to košta 2, 3, 4 hiljade. I dešava se to da nema nikakvog poboljšanja. Jer oni su već toliko sebe napravili, toliko su istrenirali, da su njihovi mišići na vrhuncu. Aha, ajde sad uzmem ono što Niksa zabranjuje i što promoviše kao nepotrebno. Steroidi. Pa počnu da se, kao kad se kaže, pucaju steroidima, to je da se bodu iglama, pa nastave da treniraju. Aha, sad su mišići super, znaš. Svi koji počnu da treniraju hoće da budu kao Coleman. Pa ne možeš ti da budeš kao Coleman jer on je veštački čovek. Znamo da, testosterone mi imamo u telu, ali ih ne možemo uneti nikako drugačije nego preko šprica. Znači, ne postoji ta hrana, to piće koje može da unese testosterone u našem telu. Nego samo preko šprica. To su baš ti steroidi. Mislim da je jako pogrešno, pogotovo za mlade ljude, ja im preporučujem da prate prvo malo te neke medicinske radove, da prvih mjesec dana treniranja vaše telo već, napornog treniranja, već dobija neku svoju određenu konstituciju, posle toga treninge treba smanjiti, treba ih ublažiti i prihvatiti sebe onakav kakav jesi. Jer nećeš biti bolji ako sad se pucaš steroidima i ako posle 3 mjeseca prestaneš, spadnuti mišići kao da si uz ovakvu iglu, probušio i gotovo, opet si se vratio na početak. Znači, steroidi nisu trajni. Ako se ne unose redovno u kontinuitetu, svakako da će konstitucija tela da padne. Rekao si već da mladi gledaju na neke stvari kao što su im zabava, onda odnosi, novac, bitni. I kladionice su pune mladih ljudi. Pune. Tu imamo najveće probleme. E, ja bi sad tu uradio albanski sistem. Da se razumemo, ja ljude delim na dobre i loše, da li neko bio Albanac, Srbin ili Englez, meni je potpuno isto, ako je čovjek dobar. Već smo pominjali da su mladim ljudima izuzetno bitne neke materijalne stvari i fizičke stvari. I imamo dosta i onih koji pokušavaju da svoju strast prema novcu na neki način zadovolje ili da do novca dođu tako što posećuju kladionice. Ipak imamo na ulazima kladionica napisano da je maloletnim licima zabranjen ulaz, ali se čini da se to ne poštuje. Moram pohvaliti Mozart kladionice u kojima se to stvarno poštuje do zadnjeg detalja. Čak bila situacija kada majka dolazi sa maloletnim detetom od 2 godine, oni kažu ne gospodin, ne možemo da vam uplatimo tiket zato što je maloletnik u kladionici. Bukvalno poštuju zakon do tančina. Dok ovo je ostale kladionice koje samo postoji jedna ili dve, bukvalno nema neki veliki lanac, nema tu kontrole i onda pustaju sve žive. Nije tu problem uplatiti neki tiket. Mada bi i to zabranio. Najveći problem je rulet i aparati. I onda bi uveo albanski zakon, oni su zatvorili preko 4-5 hiljada kladionica. Mnogo ljudi ostalo bez posla. Udari su na džepove svim tim vlasnicima kladionica. I bukvalno nije interesovalo. A zašto to pričam? Evo sad dođe dečak, ima 1000 dinara, toliko su mu dali roditelji. I sad on sa 1000 dinara, šta ti možeš da uradiš? Možeš da popiješ 2-3 pića, čak ne možeš da se napiješ, da dođeš do nekog narkotika, pošto smo već konstatovali da to u ovom društvu je moguće. I to u velikoj meri, znači samo se dolazi do narkotika i do alkohola, a za 1000 dinara to nije moguće. Idem ja sad u kladionicu, tamo ću na rulet da stavim 1000 dinara, velika serija, ako dođe, imat ću 4-5 hiljada, zovem drugarici, idemo da se vozamo, ludilo, on izgubi 1000 dinara. Pa onda dolazi otac jedne dvočlane porodice koji je primio u jednom preduzeću platu od 30.000 dinara, stavlja sve pare na rulet, gubi, vraća se kući, njegovo maloletno dete od 16 godina muško shvata da nema novca, ni da prežive taj mesec. E, znaš ti da onda dolazi do udruživanja? I, na primjer, ta osoba, to dete tog roditelja koji ima problem sa kockom i to dete koji ima problem sa kockom će izaći iz te kladionice, negdje će se naći u nekoj priči, pošto gradovi nisu toliko veliki, ljudi se nalaze preko društvenih mreža i onda imamo huliganske grupe.
onda će da razbiju neki izlog i onda će da pretuču neko dete ili neku osobu koja nema nikakve veze sa njima i nije ih nikako dirala. Znači, kladionica je jedna od najgorih bolesti zato što kad izgubiš pare u kladionici ti si besan. A kad dobiješ novac, onda hoćeš još, još, još i ti nikako tamo ne možeš da budeš zadovoljan. Imao sam jednog druga koji je strasan kockar i koji je dao po 40-50 hiljada. Naprimjer, kaže on meni, više nismo u kontaktu, bato, ušao sam sa 30 hiljada, sad imam 50, hoćem u Beogradu neki elitni klub ili restoran, negde na ručak. I ja kažem, ma gde god, nije ni bitno, ma 20 minuta pitalo, kaže, donesi mi 5 hiljada da se vadi. Šta bi jedan ti donesi, misli, ti lud, odneo si jednu prosječnu platu čoveka. I zato bi kladionice trebalo da se ukinu, kao u Albaniji što su se ukinule, možeš ti da se kockaš, ali na zanimljivi način. Postoji hotel sa 5 zvezdica, postoji licencirani kazino u kome čip 500 evra. Pa sad ni to dete od 1000 dinara, ni taj otac sa platom od 30.000 dinara neće moći legalno da uđe da se kocka. Opet oni kažu, pa tu bi naravno bilo ilegalnih kladionica. Da, ali bi se oni razbijale. Razbij 10 i daj im drakonske kazne zakona. Pa ja mislim da neće više nikom pasti na pamet da se kocka. I da je to jako veliki problem. Ljudi završavaju u Palmotićevoj, u Drezerovoj, znači to su ustanove u Kragujevcu na psihijatriji, to su ustanove koje se bave lečenjem od kocke. Ali nikog ne izleče. Znači tu je Albanija dobro uradila po tebi. Svaka im čast. Bukvalno su omogućili samo bogatima, jer ti ako imaš 500 eura daš za čip, to znači da ćeš imati dovoljno para za svoju egzistenciju, da jedeš, da se obučeš. Pa ti ako si strasan kockar, vidi kocka, se tako bi trebalo u Srbiju. Znači, ja sam za ove igre na sreću, taj zakon je okej. Ti možda kupiš jedan bingo ili loto listici, to je od nekih 100 dinara, neku grebu, tu ne možeš da potrošiš veliki novac. S državne strane u redu. A to što država dozvoljava reklamu kladionicama, kao vidjeli smo onu reklamu Mozarta sa Ronaldinhom i tako te reklame, kao što bi trebalo da budu zabranjene reklame o alkoholu, kao što su sa cigaretama, nigde nećete naći reklamu sa cigaretama. Znači, sve bi te reklame trebalo da budu zabranjene, čak i za kafu. Jer kofein, nikotin su takođe štetni kao i alkohol. Ali kocka izaziva mnogo, mnogo veće psihičke probleme. Znate vi da po nekim istraživanjima dosta njih koji igraju čak i običan laki bal, to je ono sa 6 kuglica, dolaze na suicidne ideje i na samoubistvo. A procenat onih koji gube pare na ruletu i na aparatima je mnogo veći, koji možda i neki izvršavaju samoubistvo. Već si rekao da si protivnik abortusa, pa samo to malo razjasni, kako bi to rešio? Volite se, imali ste bilo kakav seksualni odnos koji nije bio nasilan seksualni odnos. Ako je dete, pošto sad imamo takvu tehnologiju medicinsku da može da se vidi da je dete zdravo. Ako je dete zdravo, dete će da se rodi. Pa će onda te roditelje da dovedu centar za socijalni rad, socijalni radnik, psiholog, psihijatar, da popriča s njima i možete vi to dete zajedno da gajete, da su sposobni da gaje dete. Ako ne, opet dete da se stavi u neko prihvatilište, ali ta prihvatilišta u mom sistemu bi bila lepa mesta za život. U današnjem sistemu to je katastrofa, ne daj Bože da odem u dom za napuštenu decu. Mislim, bukvalno kao kazneno popravni dom, serija, sivi dom, ako ste gledali. Protivnik sam abortusa, ali naravno, ako je neko silovan, ili ako se već vidi da dete ima mentalna oštećenja ili da se dete nije dovoljno razvilo u majčinom stomaku do tog nivoa da nikad neće moći da se izleči, u tim nivoima bi stvarno predvideo abortus. Jer ne postoji drugo rješenje, jer to je humano, to dete koje je bolesno će se mučiti ceo život i da umri u najgorim mukama. Bolje to preseći na početku. A za silovanje neću ja pričam, to je nasilno pravljenje deteta, nije normalno svakako. I to je jedino kako bi abortus trebalo da bude dozvoljen. On je zabranjen već po nekim crkvenim zakonima. Razne države kao što je Alabama su zabranili abortus totalno, ja mislim. Ali kod nas ne bi trebalo bude totalno zabranjen, znači samo za one slučaje kada dete toliko bolesno ima respiratorni zastoj, kada se nisu dovoljno razbila pluća, mozak, ta treba da se plod izvadi. I kad je dete napravljeno u nasilnom seksualnom odnosu. Da se vratimo još malo na škole, dakle, nešto što si ti
zamislio, vezano je za pomoć školama. Dakle, za nekakve subvencije, za neki roditeljsko-kućni zakon i tako dalje. Šta to podrazumeva se? 35.000 nastavnika viška je bilo u 2017. godini. Pa niko od njih nije višak, možda mali broj. Ali odjeljenja su prevelika, po 34-5, to je van pameti. Odjeljenja treba podeliti, 15 učenika maksimalno, da bi profesor mogao da posveti pažnje. Evo imamo tako, imam jednu sestru koja je na medicinskom fakultetu. I ona sad kaže, mi dođemo na predavanje. Nas ima 50 studenta na jednog profesora. A na VMA, jedan profesor, 3 studenta. I ko će biti posle bolji doktori medicine, onima kojima profesor mogu da posveti više pažnje. Tako isto i u srednjim školama. Odjeljenja budu manja, 10-15 učenika, a bilo bi najlakše otpustiti ljude, uništiti im borbu za egzistenciju i baciti ih na ulicu. Ajde razvojite odjeljenja pa će onda se napravi mesta za te profesore koji su kao tehnološki višak. To je kao prvo. I subvencije ne bi trebalo da se daju školama kao školama. Trebalo bi da se uvede besplatna užina i besplatni udžbenici. To je u Skupštini već vođeno, 0,23% budžeta bi koštali ti udžbenici. Narodni poslanik Saša Radulović je pričao o tome. Besplatna užina kao i subvencije za borbu protiv narkomanije. A šta to znači? To znači da na svaka 3 mjeseca, pošto znamo da narkotici mogu da se izoluju u mokraći, u krvi, ali to sve prolazi posle mjesec dana, možda čak i manje. Ali narkotici mogu da se izoluju iz kose čak posle 90 dana. Znači, kad ti dođe tromesečje, ti dolazi lepo ti medicinski stručnjaci koji već rade sa mikrobiologijom, dolaziš u prisustvu roditelja ako si maloletan, ako si punoletan sam, daješ dlaku, kose, dobrovoljno moraš, znači to je po zakonu, potpisuješ da si dao, znači nema tu nikakvog mučenja, maltretiranja, i lepo, ne možeš da prođeš tromeseče i da nastaviš dalje školovanje ako si konzumirao narkotike. I onda isto jedan moj prijatelj koji je psihijatar, o kome sam pričao o ovim temama, on kaže, Stefane, ti bi samo pomogao farmaceutskim industrijama da ilegalno proizvode medikamentozne supstance koji će suzbijati tragove i koji im neće dozvoljavati da se izoluju. Ja kažem, ba zato mora da se uvede taj roditeljsko-kućni i obrazovni zakon, koji moraju da imaju tu dijalektiku prirodnih odnosa, da jedni zavise od drugih. Da to bukvalno ide u jedan krug, jer svaki put kad ti dete dođe kući, znači, jade, ti izlazci možda u nekom mom svetu koji je za sada nezamisliv, ali možda se nekad i desi, teško, izlazci bi trebali od 6 do pola 10 kući policijski čas. Dođe dete kući, duvaš u balon, aha, nemaš alkohol, štikliraš tamo roditeljsku svesku, ideš da daješ urin, pred roditeljem isto stavljaš i ono pokazuje da si negativan, aha. I to kad se radi svake nedelje, a na tromesečju znaš da ćeš to raditi u školi, znači ne bi postao nikakav način da te medikamentozne supstance sprječavaju izolovanje narkotika iz kose. I onda svako dete koje je bilo uzorno, koje nije koristilo nikakve narkotike, ne bi to sad kakve ocene imalo, bi dobilo neke subvencije od 3 do 5.000 dinara, ja sam sad lupio neke cifre, zavisno kakav je budžet Republike Srbije, kakav bi bio. Republika Srbija, to je Ministarstvo prosvete, radi ponižavanje učenika. Učenici koji su bili odlični sa svim peticama mogu da primaju subvencije, a oni koji nemaju sve dobre ocene, nemaju te subvencije. To nije samo da li neko uči, neko mora da bude rođen za neku oblast. I onda se opet svrstavamo to društvo školsko na intelektualno nadmoćnije i na intelektualno slabije nadmoćnije. Znači, po meni bi trebalo da se uvedu te subvencije, onda kad oni dobiju parice, a ne rade nigde, možda roditelji nemaju, aha, sad ću imati 3 nedelje da izađem u neki normalan grad, da pijem sokić, da se zezam sa dobrim ljudima, da pogledamo neke filmove, da idemo u bioskop, a ne odmah da razmišljaju o tome, jaoj, dobio sam 3.000, sad ću idem da se drogiram, idem da pijem, pa ne možeš da se drogiraš ni da piješ ako sve institucije rade svoj posao i ako taj zakon funkcioniše. Ti će da dođeš kući, tebe će roditelj da prekontroliš. Ne mora on da te prijavi, možda i ako ti nađe nešto. Ali on će biti krivično sankcionisan kad se nekad sazna za to. Opet, možda ti nećeš doći do tih medikamenata možda, koji će da suzbijaju izolaciju. I opet će doći do toga da ćeš u školi biti provaljen. Takva deca bi se slala na rehabilitaciju.
i na resocijalizaciju. U neke ustanove koje bi se prilagodile tim novim potrebama. I ako si jednom koristio narkotik, došlo je do toga da ne uništavaš samo svoj život, možeš uništiti život svoje porodice, svojih prijatelja i bukvalno ti možeš biti taj tumor u zajednici. Zato sam ja protiv svakog vida narkotika i zato mislim da treba subvencionisati učenike. Ali bukvalno po tome da li se drugiraju ili ne. Tu bi se rešili mnogi problemi. Stefane, ti si mlad čovek, da li si razmišljao o tome da odeš iz zemlje, kao što mnogi mladi razmišljaju? Ne. Ja ne bežim. Odrastao sam u ovoj državi, tu sam i rođen i tu ću ostati. Volim da idem na putovanja, ali da odem i da se ne vratim, više ne razmišljam o tome. Ova država je u stvari, može da bude jedno lepo mesto za život. Ovo je nekad i bilo jedno lepo mesto za život. U nekom trenutku ja pamtim neka bolja vremena, kad sam bio dete. Ali bolje da ostajem tu da se borim preko sad nevladine organizacije, jedan dan možda i u nekoj političkoj organizaciji, da pokušam da se borim, nešto promenim. Meni su sad rekli, nemoj da pričaš o tome da se brukaš, to su sve gluposti. Ja kažem, neka, za vas su gluposti, vi ste ta poremećena generacija. Ajde, moje dete jednog dana će to da sluša, pa kad mu ja kažem nemoj to da radiš, on kaže, aha, i ti si to radio. Ne, ja sam bio potpuno suprotnost, ja sam zagovarao teorije koje to zabranjuju. Znači, ja da uradim nešto za Srbiju i da uradim nešto za pokolenja koja dolaze, da sačuvamo našu budućnost. Upravo zato si osnovao nevladinu organizaciju koja se zove Svi zajedno. Šta su njeni ciljevi i koji su planovi rada? Njeni ciljevi su kao prvo, moram objasniti u Aranđelovcu neki sistem, pošto će to biti humanitarna organizacija prvo na nivou Aranđelovca. Mi smo mala organizacija, mali grad, nemamo sad dovoljno sredstava, delujemo u cijeloj Srbiji. Ali jednostavno da pokažemo gde institucije zakažu, da ti ljudi koji su egzistencijalno ugroženi, da nisu sami, da neko sem centra za socijalni rad i nekih njihovih najbližih prijatelja na njih misli. Znači, hoću ovom prilikom da poručim svima kojima je pomoć potrebna, nisu sami. Ja ću samo zamoliti posle u režiji da stavite moj Instagram profil ako ima neko pitanje i broj telefona. A možete i da kažeš koji je ti Instagram i broj telefona, slobodno. Na Instagramu sam potpisan kao Bošnjak brat sa 2T na kraju, a broj telefona mi je 062-96-166-86. Ja molim da se jave i sponzori koji su možda radi da doniraju našu organizaciju i da budu deo ove akcije. I molio bih da niko ne zloupotrebljava ovaj broj telefona, ja ga koristim najviše za organizaciju, svoj lični broj nemam zato što mi nije potreban. Zovite ako imate neka pitanja, pitajte na Instagramu, svakog ću prihvatiti, na svakom ću blagovremeno odgovoriti, ali nemojte zloupotrebljavati to, molim vas. Šta planirate da radite? Pa da pomažemo ljudima na nekom nivou, evo sad, na primjer, ima jedna zanimljiva stvar, to je jednokratna pomoć koju daje opština i centar za socijalni rad. A nekad ta jednokratna pomoć može da se da, a nekad se ta budžetska sredstva istroše i onda nema novca za jednokratnu pomoć. A i kad ti ideš da tražiš, naprimjer neka žena kojoj trebaju hitno lekovi, ona traži jednokratnu pomoć. Njoj će oni da odobre, ona dobija pomoć od mjesec, od 15 dana do mjesec dana. Mi hoćemo takve slučajeve odmah da rešimo, da mi iz naših sredstava odvojimo sad, na primjer, za lekove, za hranu, za te najosnovnije egzistencijalne potrebe, da u našu organizaciju dođu svi kojima je pomoć potrebna, pa naravno ne možemo ni mi svima da pomognemo, ako se tu ne uključi veliki broj sponzora. Ali možemo da regrupišemo te slučajeva i da one najhitnije i najurgentnije rešimo koliko god možemo. Da ulepšamo život nekim ljudima, da pomažemo deci, da se uključimo u sve moguće sfere humanitarnog rada, također isto u ekološki rad, imat ćemo svoje ekološke patrole, čistit ćemo razna mesta zagađena u našem gradu. Također planiramo da počnemo da se bavimo i politikom, ali u našim odborima još nije doneto rješenje o tome i još nemamo neki sistem po kome bi političko delovali, jer sad svaka organizacija je udruženje građana. Nevladina organizacija koja može da se bavi i političkim radom, i ekološkim, i humanitarnim, ima tu još mnogo drugih opcija. Ovim putem bi zahvalio gospodinu
Neši Đorđeviću iz Kosmopolisa, kao i fondaciji Braće Karić i gospodinu Dobrivojem Marinskim iz televizije Sunce, koji su prvi odlučili da budu deo naše humanitarne organizacije i da nam pomognu. Svaka čast. Znači, ja sam zagovornik te teorije da u Aranđelcu ima puno dobrih ljudi i naši veliki biznismeni su dobri ljudi i dobri domaćini i ja verujem da će se svi odazvati na poziv da ulepšamo nečiji život i da nekom pomognemo. Znači, sferu našeg društva kvare delikventi i ljudi koji beže bukvalno od sistema normalnih vrednosti. Ali u našem gradu, a i verujem u našoj državi, ima puno dobrih ljudi. I zbog njih se treba boriti. Stefane, hvala ti što si bio naš gost. Nema na čemu i drugi put. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije.